Šta se dešava sa dolarom i evrom? Šta će se dogoditi ako Kina udari na Tajvan? Šta će se dogoditi sa svetskom ekonomijom? A i određene ekskluzivne informacije o katastrofalnom stanju u ekonomiji SAD i delom svetske ekonomije. Sve to će nam otkriti naš današnji gost, gospodin Branko Dragaš, ekonomista. Dobrodošli. Hvala lepo, bolje ti našao. Pozdrav gledalcima i da se svi priključe na Helmcast. Da, i ovog puta rezervni položaj, naravno, i jedno i drugo. Moja puna podrška, nama isto sa TV Svetla se desilo to, 800 emisija su nam izbrisali, ali evo podrška, gostovaćemo dok ne dignemo ponovo. Hvala svakako na podršci. Ali ajmo o ekonomskim temama, šta se dešava sa dolarom? Evo, u emisijama ste upozoravali da se treba odricati dolara i evra. U ovom trenutku evro je taj koji pada, dok dolar međutim raste, onako vrednost. Šta je to, kako su uspeli da eto malo održe dolar i ojačaju ga? Kako to uspeva da u ovom trenutku se još uvek održava? Sve je fiktivno, sve je falsifikovano i to je veštačko pumpanje dolara. Namjerno zbog ovih izbora 8. novembra. Mm-hmm. I sve što se dešava, znači čak i do ratnih intervencija u Ukrajini gde se očekuju udari pred 8. novembar, ukrajinska navodna ofanziva, ide ka tome da pokuša se da se zaustavi katastrofalan položaj Bajdena i to što bi trebao da izgubi i Kongres i Senat. Znači ovo sve što je rađeno u posljednjih, ajde kažemo, mjesec dana, naravno posljednjih nekoliko dana, gde se prodaju zalihe nafte, 15 miliona barela zalihe nafte sa cenom od 67 do 72 dolara, kako bi se na taj način spustila cena na svjetskom tržištu i pokazala kako to napredna ekonomija i kako je sve u redu. Mislim da je to čitava jedna prevara koja će dovesti do sloma sistema. Znači, samo da dam jedan mali uvod za nastajući slom sistema. Znači, to je jedan, sad je već posle svih ovih gostovanja potpuno jasno da je taj neoliberalni kapitalizam došao u fazu svog potpunog bankrota. Podsećam da je tamo negde 1962. Milton Friedman, to je Nobelovac koji je, ajde kažemo, tvorac tog neoliberalnog kapitalizma, on je guru tog neoliberalnog kapitalizma i on je taj koji je u delu Kapitalizam i sloboda govorio o šokovima upotrebljavajući analize kakve su vršene u psihijatriji, kako da se leče šizofreni bolesnici, kako da se leče opšte ljudi koji su u nekim depresijama i tako dalje. On je smatrao da treba isto to primeniti na ekonomiju, da se izvrši šok terapije i to je dovelo do toga da je ta neoliberalna ideologija, naročito od 71. godine kada je Nixon ukinuo zlatni standard, napravila najveću prevaru u istoriji čovečanstva, to je da papirni dolar više nije imao nikakvog pokrića. Kad nije imao nikakvog pokrića, onda je on jednostavno mogao da se štampa nemilice i to je dovelo, vidjet ćemo kasnije u tabelama, do ovih nenormalnih dugova u kojima danas Amerika grca, svet grca i Evropska unija grca. Dakle, taj model šok terapije, to je takozvani Vašingtonski konsenzus neoliberalnog kapitalizma, to je bila ona brza privatizacija, to je rasprodaja, zatim stabilizacija monetarna i ta šok terapija koja omogućava, znači, da se pacijent, odnosno privreda, uništi kako bi multinacionalne korporacije mogle da deluju i da se šire. To je sve dovelo do toga da je sve funkcionisalo nekih 50 godina, međutim sada je to došlo do svoga kraja i do svoga kraha, jer su dugovi toliko narasli da oni više ne mogu da se, ne može privreda Amerike da izdrži tolike dugove i ovo sada što se radi, to je jedna nenormalna situacija u kojoj je, znači, dolazi, glavni problem su centralne banke, jer centralne banke, Federalne američke rezerve, je privatna banka, porodica još od 24. decembra 1913. godine i ovo je jedan sada veliki udar na jednu promašenu ideologiju koja u želji da sačuva, to je suština razumevanja. Naomi Klein je pisala 2007. godine Doktrina šoka,
Znači, to je ekonomija šoka, znači to je dovelo do toga, jednostavno do kontrakcije ekonomskog sistema u kome se raslojavanja sve veća i ponavljam, oni koji su bogati da budu što bogatiji, a oni koji su siromašni što siromašniji. I to je sada potpuni početak biblijskog kraha financija Amerike i Zapada. Da, kad ste pomenuli 24. decembar 1913. godine, to smo čitali, to je iskorišćen božićni praznici kad su svi trebali da idu već na odmore i na praznike, da se usvoji taj zakon o federalnim rezervama, kaže ajde na brzinski. Tako. Prethodno je nastala jedna, godinu dana pre toga, godinu dve dana pre toga nastala isto tako jedna operacija u kome je namjerno vučeno da se poljulja dolar, a onda je JP Morgan ušao sa recimo 200 miliona dolara i onda su rekli vidite kako mogu privatni sektor da pomaže državu i onda je nastala ta prevara, znači te koja se kod nas tek počela 90. otkrivati kada smo počeli da nastupamo i govorimo da je to u javnosti na Balkanu se nije znalo dugo to, znali su uski krugovi ljudi, znači centralna banka i ono centralna banka u Americi nije centralna banka, nego je privatna banka i još jedna informacija koju mislim da je sad isto poznato, svi oni koji su se pobunili protiv toga od Lincolna do, ajde da kažemo, Kennedy-a, da se vrati suverenitet monetarne vlasti narodu, a da ne bude tim ultrabogatašima, su ubijeni. Uglavnom, činjenica je da je od ove krize u Ukrajini, od ovog rata ili specijalne operacije, kako god, najviše ojačala rublja. Ali je onda ojačao i dolar, dok je evro oslabio. Da li to znači da su se oni propasti, da prvo Evropa počela tu da gubi i da propada, i da su ojačale zapravo, ne znam preko grbače, Zapadne Evrope, koja koristi euro. I tri su tržišta različita i tri različite valute u međusobnom odnosu. Rekao sam, dolar je ojačao zato što su kamatne stope krenule gore. Podsećam da su dugo godina, gotovo čitavu deceniju, kamate mirovale na 0,025, 0,5, i onda da je došlo do povećanja ovoga koji je trenutno 3,325, koji će se povećati u novembru za 0,75, a onda se očekuje decembarsko povećanje na novih 0,75, tako da se očekuje negde sledeće godine očekuje se kamatne stope negde između 4,5 do 5. Kada kamatna stopa centralne banke, odnosno federalnih rezervi, poraste 0,75%, ona dovodi do toga da je 300 milijardi dolara dolazi do većih troškova u budžetu. Kako je budžet recimo sa septembrom mesecom u minusu 2200 milijardi, kako je budžet se kreće taj minus oko 3000 milijardi dolara, onda to samo pokazuje kakva je to besmislena politika, znači borba protiv inflacije. Inflacija se potpuno otrgla kontroli. Iako se opominjali poslednjih 2-3 godine da se inflacija zahuktava. Centralna banka Amerike, Fed, je rekao da to ne, Powell, guverner, je rekao, ma jok, nema to veze, to je sve pod kontrolom, inflacija će biti 2%. Međutim, to se nije tako desilo, znači trenutno inflacija u Americi je 8,3%, zvanična, međutim, to je laž. Inflacija u Americi je sigurno oko 20%, naročito recimo inflacija u hrani je preko 40%, u sirovinama za proizvodnju je preko 45,6%. Znači, dolar je naduvan, što reče jedan švajcarski investicioni bankar, u trčanju valuta ka klanici koja će da nastane, jer će svi papiri da izgore, dolar se najbolje drži. Što se tiče evra, njegova posledica, znači ovde je, znači, za završi, znači rast kamatnih stopa koje su uzrokovane da dođe i do rasta državnih obveznica. Jer samo u državnim obveznicama, Amerika ima negde oko 3580 milijardi dolara, od toga Japan negde oko 1320 i Kina koja je to sad smanjila na skoro ispod 900 milijardi. Ona se polako izvlači iz državnih obveznica. Rast državnih obveznica i rast kamatne stope kod investitora je dovelo do toga da idu u dolar,
ali dolar više nije ono međunarodno sredstvo plaćanja kako je nekad bio do 90% po mojim procenama, to je palo ispod 50%, negde između 47 i 48%, znači to su procene koje ja radim. Drugo, euro je u ogromnom problemu, znači naročito lokomotiva evropskog razvoja Nemačke od februara, od intervencije doživjela jednu potpunu katastrofu, deficiti su sve veći, a dok je na drugoj strani, znači rublja, znači Putin je povukao u ekonomiji poteze koje ja nisam očekivao, pošto sam od negde 2000. kad je on došao na vlast, radikalni kritičar njegove ekonomske politike koju vodi uglavnom neoliberalna struja oko Goldman Sachsa, JP Morgana i tako dalje, ti kadrovi. Očekivao sam da će mnogo bolje na frontu biti nego u ekonomiji, međutim desilo se obrnuto. Znači u ekonomiji su povučeni odlični potezi, 95% poteza koje je povučeni su odlični potezi, plaćanje u rubljama i tako dalje. To je dovelo do toga da rublja otišla, bila je na 115, 120, pa je kasnije je pala na 58 do 60 u odnosu na dolar i euro, međutim realno gledano ona je sada prejaka i ona bi negde trebala da se završi, negde da bude između 78 i 82, otprilike takve su procene. Znači tri različite valute u tri različita segmenta privrede i za ovih 240 dana intervencije preko 200 i nešto milijardi suficit je u trgovini dolara, u trgovini sa naftom i gasom. Znači, Amerika je uništava namjerno Evropsku uniju i Evropu zato što oni kupuju, to najveći su oni, znači sa Wall Streeta... Kupci ruske nafte. Tako je. Najveći kupci ruske nafte ide ka Kini, ide ka Indiji, ovo što se prodaje, znači opšte promet je prema Indiji i Kini preko 30-40% povećan, ali najveći kupci su mešetari sa Wall Streeta i berzi koji kupuju na spotu, znači na vodi, na morima, okeanima, to se pretače i onda oni to dalje preprodaju. Tako da je to uslovilo drastičan rast energenata u Evropi i ono što je rekao jedan nemački sociolog pre neki dan, da je jednostavno da je Zapad došao u poziciju gubljenja razuma i nemački vodeći ekonomisti ne mogu uopšte da shvate tu semafor koaliciju koja vodi Nemačku, kakve glupe poteze povlači, i to se odrazilo, rekao je predsednik industrije Nemačke pre jednom 3 nedelje, u redu, samo vi tako radite, a imat ćete 8 miliona ljudi na ulici industrijskih radnika. Pa dobro, jel možemo mi da kupujemo rublju na tržištu, jel bi to bilo preporučljivo uopšte? Evo imaju Rusa koji dolaze, ne znam, koji iznajmljuju tu stanove, da li da treba da plaćaju rubljama ili... Pa mi smo kolonija. Znači mi prvo što treba da uradimo da srušimo izdajničku uzurpatorsku vlast, kriminalnu, pa onda odatle da stvorimo vladu narodnog spasa, pa preko vlade narodnog spasa da napravimo novu ekonomsku politiku, gde između ostalog može da bude postavljena i rublja, ne ovako, naročito kako se ide ka tome uvođenju sankcija. Moj predlog je da se može plaćati u svim valutama, pa naročito u zlatu. To je uradio čak Uzbekistan, da je uveo mogućnost plaćanja u zlatu. I ovde se znači radi što mi nemamo nikakvu samostalnost u centralnoj banci koja ima 2000 i recimo 400 zaposleni i ima više zaposleni nego skandinavske centralne banke zajedno, sede stranci iz MMF-a koga su sada ponovo, MMF ponovo pozivaju, zato što su dugovi Srbije ogromni i ne može to da se vraća, ali u tom delu o Srbiji ćemo govoriti. Uglavnom, Narodna banka kad bi bila u funkciji Srbije, države i privrede Srbije, jedna od tih mogućnosti je bilo da se otvore računi u rubljama i da može nesmetano da se plaća. E sad, ovo sledeće pitanje ja mislim da je jako važno ako dođe do toga, a to je kineska intervencija ili napad na Tajvan. Kako će to uopšte, ako SAD i Zapad uvedu Kini onda sankcije kao što su uradile
Rusiji, šta će oni da rade sa svim tim svojim firmama i kompanijama koje tamo prave jeftino neku robu, pa je onda ovamo prodaju za skupe pare, imaju neki veliki profit, ekstra profit. Šta će se desiti sa tom zapadnom privredom u tom slučaju? Znači, zapadna privreda, vidjet ćemo i na grafikonu, je upala u recesiju, isto kao što su ulagali da nema inflacije, a sad se ta inflacija otrgla kontroli, tako je zapadna privreda, odnosno zapadni ovi birokrate i upravljači, oni tvrde da nema recesije, međutim recesija već apsolutno na delu u Americi, u Evropi, mada svi oni prikazuju opet metodologijom da to nije tačno. Princip je dva kvartala u minusu i ti se već u recesiji, međutim oni promene metodologiju i to su ponovo svi ti falsifikati koji omogućavaju da se dalje vrši zaduživanje. Ono što smatram lično da, poznavajući ova svetska tržišta, da mislim da Kina čeka da Rusi završe posao u Ukrajini i jedino ako ne budu izazvani od strane sumanute vašingtonske politike, pa oni zaista, Amerika počne da prva povlači neke poteze, onda je potpuno jasno da će Kina ići na vojnu intervenciju. Videli smo da je kongres završen, oni su napravili sada plan razvoja do 2035. koji je deo plana razvoja do kraja 2100. godine. U tom planu razvoja centralni komitet je znači usvojio da Tajvan se vrati Kini i to će se dogoditi. Šta će se dogoditi s ekonomijom? Kažu zapadni ekonomisti koji su normalni, uglavnom zabranjeni i koji nisu na tim mainstream medijima, oni kažu da će se u ekonomiji desiti kao što se sad desilo sa Rusijom, znači to nije pucanje u nogu nego direktno u glavu. Recimo 85% nemačke farmaceutske industrije će biti potpuno, odmah će da stane zato što sve dolazi iz Kine. Kod Amerike to je slučaj negde sigurno 77-78%. I taj dug koga u državnim obveznicama što Kina ima 900 milijardi, ona se polako izvlači. Ona se polako izvlači sa Titanika koji tone. Ona neće to odjednom da uradi da ne bi taj Titanik odjednom potonuo i onda je zarobio. Rusi su napravili jednu veliku grešku što, znajući da će napraviti intervenciju u Donbasu da bi zaštitili taj narod, nisu na vreme povukli devizne rezerve. Tako da od njihovih 600 milijardi deviznih rezerva je 300 milijardi dolara je blokirano, odnosno sad vidimo da se odatle taj novac uzima, šalje Ukrajini i tako dalje. Ali te devizne rezerve su, taj odnos prema deviznim rezervama je pokazao ono što tvrdim već 30 i više godina, da ne trebamo držimo devizne rezerve, sad govorimo o Srbiji, da, u dolarima, evrima, nego treba da držimo u domaćoj proizvodnji ovde i zato će Kina voditi, gledati da što više smanje svoje posjedovanje dolara, ona ga ukupno ima negde oko 3200 milijardi. Rekao sam 900 milijardi u ovim obveznicama, a ima još u rezervama 2000 milijardi i ona treba da se oslobodi valute koja joj smeta. I gde drži taj dolar? Gde drži? Pa drži Kina. Po stranim bankama, drži u poslovima, ovo direktno 900 milijardi drži u državnim obveznicama, a ovo sve ostalo na berzama, znači u dolarima su, ali povlače se i oni ukoliko dođe do intervencije moraće to da ubrzavaju. Rusi su znači dobili tu zabrnu i uzeto im je 300 milijardi, meni nije jasno zašto ako su već znali da pripremaju se, jedno to nisu povukla, smanjili taj broj, tu cifru, ali sa druge strane su se potpuno blokirali sve zapadne firme u Rusiji i pretpostavka da tu ima sigurno 1200 milijardi dolara, tako da su i u tom nekako se ne samo izjednačili, nego da su zaradili. Kod Kineza bi to bilo višestruko u korist Kine, jer sve te kompanije zavise direktno, da ne pričamo ako blokiraju Tajvan, uzmu Tajvan, znači o poluprovodnicima, čipovima, gde Tajvan ima preko 80% tržišta kontroliše. Mislim da je ta sumanuta kvazi elita Zapada potpuno dovela zapadno društvo u stanje socijalne revolucije i mislim da ćemo sledeće godine gledati revoluciju. Da li to znači da možda i Kina može da iskoristi momenat, jer zapravo Zapad ne sme da joj uvede takve sankcije
kad poveo Rusiji ili ko zna šta, može, možda neke formalne sitne sankcije ili nešto. Pa kako, mislim, mi smo prošli sankcije od 1992. do 2000. godine i radili smo u sankcijama. Mala Srbija je radila u sankcijama, otvarali smo pobočno firme po susednim zemljama, po offshore kompanije tako, i radili smo. Sve to poskupelo i dovelo do velikog odliva novca iz Srbije, ali je roba na različite načine ulazila u Srbiju, u malu Srbiju, stešnjenu sa svih strana, što bi rekao Njeguš. Ali kako neko misli uopšte Rusiju da uvede sankcije? To je takva nebuloza. Ja ne mogu da verujem, znači, da je to do te mere ta mržnja, rusofobija do te mere došla da ti jednoj Rusiji kažeš uvešću sankcije koja ima 12 zona koju jednostavno ne možeš da kontrolišeš. I ja kažem, za gledaoce neupućene, najveći trgovci naftom su i gasom su Amerikanci, uranijumom, retkim metalima, oni i dalje to kupuju. Da, a Kina, opet to bi bilo još gore po zapad, ako je... Došlo bi do potpunog kolapsa. Znači, to bi došlo bi do potpunog kolapsa. Vidjet ćemo kako će proći izbori 8. novembra, ali došlo bi do potpunog kolapsa, jer je upotrebljavan, znači, nazive sigurno desetak američkih, nemačkih, švajcarskih ekonomista koji nisu mainstream ekonomisti, koji kažu sledi biblijski kolaps finansija Zapada. Zamisli, ako to Kinu nateraju da to uradi, znači Kina će najmanje i imaće pad. Ne znam, sad je MMF rekao, neće imati Kina rast 6,8, nego 2,7. Mislim... Ma, ona bi verovatno nacionalizovala svu tu njihovu... Naravno. I tehnologiju i sve što imaju. Sve što imaju i dobila bi... Bilo bi još gora situacija nego sa Rusijom i to bi, mislim, definitivno dovelo do potpunog pucanja financijskog sistema Amerike i Evrope. E sad, da dođemo do ovih ekskluzivnih informacija koje ste nam najavili, a u pitanju je li tako američka privreda, šta se dešava na tom tržištu i kako vidite budućnost? Pa evo da pokažemo gledalcima, znači evo da je, ovo je drugi put. Evo moći ćemo da vidimo i na ekranu. Da. Evo ja ću to, znači, ekskluzivno, drugi evo, put prva. Sada se, ovako, znači da prođemo, kako bi gledalci, ja ću staviti naočare da bi mogli da pratimo. Znači ovo sa, prvo, svi podaci su zvanični. Vidite gore što priča, znači zavisi sa Feda, svih američkih sajtova, evropskih i tako dalje. Šta ovo ovde pokazuje? Znači ovo dole su godine i mi ovde vidimo, znači, kako je, ovo je dokaz da je 19. augusta 2019. godine, kada je došlo do sloma berzi i kada je trebalo, to je glavna priča oko sloma neoliberalnog kapitalizma koji je trebao da usledi, recimo, 87. pa onda 2001. i tako dalje, znači niz kriza koje su ga potresale, ali oni su uvek to rješavali štampanjem dolara i evra. I mi imamo, znači, da od 19. augusta pa nadalje, da jedna ogromna količina masa novca se ubacuje, znači da je pandemija nastala zbog kraha berze. To isto kao što je 2001. 11. septembra 2001. godine, gledaoci se sećaju, znači ono sve što je urađeno sa one kulama, bliznakinjama Svetskog trgovinskog centra, to nije uradio Bin Laden, to nije uradio neki tamo u pustinji koji sedi, nego to uradila američka obaveštajna služba da bi uvela borbu protiv terorizma i spasila neoliberalni kapitalizam. Znači ovaj grafikon koji je bio pokazuje kako se kako je ubačen novac pred krah Wall Streeta. To je, dakle, uoči pandemije 2019. godina, avgust, jeste. A posle toga je krenula. Samo mesec dana posle toga, znači, sede Bill Gates i oni, to već sa sve ima, sede i razgovaraju u onome centru i pričaju kako treba da izađe pandemija i tako dalje i sve se dalje dešava. Znači, razlog nastanka je krah financijskog tržišta kapitalizma, jer ti koji vladaju, oni hoće da zadrže postojeći sistem koji ne može da se zadrži,
jer je ono što je Marks rekao, prvi odeljak, drugi odeljak, znači došlo je do takvog raslojavanja da se srednja klasa potpuno propala i taj sistem propada. Ovo je dokaz da su ubacivali novac, a pandemija im je služila kao manipulacija za zatvaranje, lobotomiranje i da ne dođe do pobune. I da zapravo opravdaju taj gubitak novca. Tako je, da ubace unutra taj novac, odmah da kažem, znači 2007. godine ubačeno je, vidjet ćemo posle, ajde krenemo dalje pa ću tumačiti. Sledeća, ako može, sledeća tabela. Znači, ova sledeća tabela, ona pokazuje ova sa leve strane. Vidimo, znači, ova dole crna, to je znači do 2028. Crna krivulja, to je rast bruto domaćeg proizvoda. A ova crvena krivulja, to je zaduživanje. Znači, vidimo da rast društveno bruto domaćeg proizvoda u Americi zavisi od zaduživanja. Znači, što, ako prestaneš da se zadužuješ, onda ti nemaš više taj rast. To je pogubno, to je kao kod narkomana koji uzima drogu. A ova isprekidana, to su takozvani financijski derivati koji su dostekli nenormalnu cifru i ovako se brzo razvijaju. Znači, ovaj levi grafikon pokazuje da nema ekonomskog logičnog privrednog rasta, nego se iz zaduživanja i iz financijskih derivata. A ova druga pokazuje do nje tabela šta će se desiti do 2040. Ovo je konzervativna metoda, znači blago rečeno najgore šta će se desiti, ali ja smatram da će ovo mnogo, mnogo više i brže da se dešava. Znači, crna ova krivulja, ona pokazuje s desne strane, ona pokazuje rast energenata. A ova plava krivulja koja pada, ona će drastičnije da pada, po mojoj proceni, ali ovo je zvanično njihova, a to je pad životnog standarda. Znači, da, u narednom periodu, zbog neoliberalnog kapitalizma koji je došao do svoga kraha, drastično će pasti životni standard, zato što je životni standard nastao na štampanju dolara bez pokrića. Dobro, hvala na ovoj slici. Idemo. Ti pitaj ako... Sljedeća slika, ona pokazuje raspon između realne ekonomije i te takozvane naduvane ekonomije i morat će da pade, odnosno ovo je na svet, ali je potpuno slična situacija sa ovim zapadnim privredama. Doći će, znači, do pada za 40%. Znači, 40% mora da padne sadašnje, to je minimum. I da za toliko će u prvom koraku da padnu, već su sada berze pale za 20%, treba da padnu za 40%, a pretpostavka da će se desiti kao 1933. godine, da berze padnu za 30%, za sigurno 90%. Znači, zato je taj biblijski financijski potop. Realna ekonomija, plava crta, pokazuje, znači, kako ne može da prati financijsku ekonomiju. Za gledaoce, od 1980. do 2022. do 20. godine, za 40 godina, znači, robe je proizvedeno 6 puta više nego 80. godine, ali novca je proizvedeno 46 puta. Taj novčana masa, samo na berze, od 1987. ubačeno je 36.000 milijardi dolara. A to je pitanje za kome je ubačeno? Ubačeno je u sistem. Ubačeno je na berzu. Pa berza je ubačena na berzu i onda ubačeno je, znači, to ljudi kažu ovako, ma šta toliki dugovi, što samo jednom kažem, ma ne priznamo više te dugove. Dobro, u redu. Ti kažeš, nema više tih dugova. Ali unutar sistema su ostali odnosi u kome nema srednje klase, u kome su uništena mala srednja preduzeća, u kome su rasponi plata, rasponi kapitala ogromni i taj sistem takozvane zombi ekonomije i zombi kompanija ne može da opstane bez ubacije. Kao što narkoman ne može da opstane bez droge, tako taj sistem ne može da opstane bez ubacivanja novca. To je opet ona priča Solon kako je ukinuo dugove, a neki njegovi prijatelji su znali da će da ukine dugove, sad, pa je onda se sumnjalo da je možda i zloupotrebio Solon, iako on ništa nije imao toga lično. Ali imao neku informaciju. Ali ovi su imali informaciju, pozajmili su veliki novac i kupili neke posede velike i onda je on ukinuo dugove i oni nisu morali da vrate
novac kao i drugi dužnici što nisu. Pa morali. Uvek se rade špekulacije, tako je ekipa Stojadinovića, prestolonaslednika Aleksandra Nikole Pašića se obogatila isto na ratnim zajmovima. Znači kaže to sad više ne vredi, ili u 93. godini ko je bio blizak vlasti, on je dobio direktno pare iz primarne emisije kada su dnevno cene dostizale na stotine hiljada tamo procenata, i onda onaj koji je bio blizak vlasti, tako je i ovdje se pokazalo, znači u ovih tri godine što se desilo, znači da su oni koji su bogati još više uvećali svoje bogatstvo. Da. Sljedeća tabela. Da vidimo dalje. Ona pokazuje bruto domaći proizvod, tržište kapitala. To nije ta, ja? A nije ta, čak vidimo. E ovo, dobro, da usaglasimo. Da. Ovo je, ovo novčana masa M2 je ovo, kako je, narandžasto. Vidite koliko to veliko. To je, znači šta je, to je M1. Gotov novac, novac, depozitni novac i oročen novac od 100.000 evra do 100.000 evra. I to je 2020. eksplodiralo. Znači to je eksplodiralo. Ova, to je ova krajnja. Ovi stubići, ovi crveni. Ovi u 2020. Yes. Ovo vidi kako se to kretalo. Ova plava je kamate koju plaća Federalne američke rezerve. Znači, a ova, ova crna je inflacija. I mi sada kad vidimo, znači vidimo da koliko kamate zaostaju za federalnim rezervom. Evo ovdje vidimo koliko kamate zaostaju, ovo su, koliko, ovo je inflacija, a ovo su kamate na obveznice i ovo što daje centralna banka. Znači inflacija je daleko veća, svi koji štede gube, znači da kaže recimo, ako je inflacija zvanična 8.3, ako je priznamo nije, ona je 18, i ti imaš 100.000 dolara, a ti dobijaš sad, recimo, dobijaš 3.05, a zvanična inflacija 8.3, znači ti gubiš preko 5%. Na 100.000 dolara 5.000, a realno sigurno 15.000. Znači, ogromna količina novca koja je ubačena u sistem, dokazuje ova tabela. Sljedeća. Dobro, jel imamo onu plavu? Jeste. Evo, ova plava pokazuje, crveno dole je bilans stanja federalnih američkih rezervi posle ovog restrikcije, kao posljednji 3-4 mjeseca su rekli da sada neće ubacivati toliko novca i smanjili su sa 9.100, sad je ovo 8.799 milijardi, to je ova crvena. Crvena, da. Ova zelena, to je bruto domaći proizvod koji se očekuje u ovoj godini. Prošle godine je bio 23.000 u Americi, sad je 25.000, očekuje se 25.000 milijardi dolara. Znači, da je ta, znači, gledano za bilanse, skoro tri puta veća od bruto domaći proizvod Amerike od bilansa koji imaju koji ima centralna banka. A ovo gore je tržišna kapitalizacija berze koja je bila skoro do 50.000 milijardi je otišla. Koliko ubačeno novca u vreme pandemije. A onda je došlo do ovog povlačenja i pada, ali taj pad se zaustavio na 36.000 i jednostavno ovo je sve pokazuje koliko je naduvano i koliko je tržište Wall Streeta dobilo novca u bacanja suludog, sumanutog novca da bi se sačuvalo financijski krah berze. Sljedeći, ovo je, napravio se ovu tabelu, to je odnos prema dobro zlatu. Od 1000, sljedeća, da. Prema zlatu, to se vidi to. Aha. Da, da. Je to sljedeća, da. Znam da se... BDP prema zlatu. E, nije to, sam da li... E, ima još... Može sljedeću da vidimo. Ne znam koja je sljedeća? E, to je to. E, ovo je. Znači, ovdje šta vidimo na ovom grafikonu? Dole od 1930. do 2020. ovamo 22. naša godina. Znači, kada pogledamo sad ovu tačku u 2022. i kada vučemo ka... Mi vidimo, znači, ovo je odnos bruto domaćeg proizvoda ne izražen u dolarima, ne izražen u zlatu. I ako uporedimo 2022. onda je, evo ovako da vučemo, to bi došlo negde na kao da je sada bruto domaći proizvod je negde kao, ajde, moje godište 1959. Znači, kada poređujemo zlato, ovo je sve ovi pikovi gore, to je koja količina je ubacivana novca, znači dok to je, su vrhovi, da. Ti vrhovi su znači prouzrokovani time što je zlato bilo podcenjeno, a ubačen papir. Sljedeća tabela, koleginice. E,
ovo će građanima biti jako interesantno, svi pričaju kako se ne zadužuju, ovo kako su se zaduživali američki predsjednici od Reagana pa do Trumpa. Znači pogledajte, znači 1981. godine dug Amerike je bio ovo 0,9, to je 900 milijardi dolara, a ovo dole je taksa, odnosno porez koji se u toku godine prikupi, iznosio je 0,6 ili 600 milijardi dolara. Taj odnos 0,9-0,6 je potpuno razumljiv i u redu je. A onda sledi ovo zaduživanje i kada sam, ja sam 1989. Otišao u privatne bankare i kad sam počeo do mene da dolaze ovi podaci, ja sam za sve one koji me kritikuju, kažu, ma šta ovaj priča, propašće Amerika, da li je normalan. Gospodo, ja sam te 89. na 90. pošto od 84. sam investicioni bankar i radio sam za svoju dušu i svoje znanje, mm-hmm. vadio sam podatke i tako sam ovde 89. na 90. pa ovo je 93. Vidimo da je 1100 milijardi, 1,1 je porez prikupljen, a 4000 milijardi je dug. I tada sam ja uočio da to mora da ide ka slomu. I taj slom se danas je dug, na današnji dan je dug 31.300 milijardi. Međutim, to nije tačno. 31.000, on to je realan, to je dug koji je zvaničan i on nije realan. Drugi je mnogo veći, pokazat ću tačno po mojim procenama koliki je, a dok je 3500 milijardi se slije u budžet. Kako će se 31.300 milijardi pokriti sa 3500 milijardi, to treba da odgovore ovi koji vode, oni nemaju odgovora, nastavljaju i dalje narkotizovano da ubacuju novac. I ovde vidimo onu laž o Trumpu, da se Trump nije, to je ona priča kao u martu pojavila se na svim društvenim mrežama, Trump ušao, njegovi ljudi uhapsili u federalnim rezervama, nema štampanja, Trump se zadužio prema mojim procenama, odnosno ubacio u sistem preko 16.000 milijardi. Vidite, znači planira se na 2025. 40.000, međutim to je samo vrh ledenog brega američkih dugova koji će dovesti do potpunog potopa i građanskog rata u Americi. Znači, u početku je dug bio, hvala na slici, ali u početku je dug bio 0,5% veći od 0,6-0,9. Poreza. Da, to je za 50%. Za 50%, 50% veći, a sada je... Sada je veći za 6 puta veći, znači sa 3000 na 31, znači skoro 10 puta veći. Skoro 10 puta, znači skoro 1000%. Da. I samo postavljamo pitanje. Naši gledalci su inteligentni, dovoljno da ovo vide kako ćeš ti to da vratiš. Ovo je tabela, da. Kako se taj... Sledeća tabela, samo da pogledam, je tabela koja pokazuje kako su ti pikovi rasli sa ovim mehurima i kada nastaju ovde 99. ta kriza .com, kako se zvala, pa 2007. ona koja je nastala krahom hipotekarnih kredita. Znači ima onaj odličan film Big Short o tome šta se desilo, pa 2008. ubacivanje. Znači, od 2007. godine pa do 2000, po mojoj proceni, do 2022. godine ubačeno je u sistem 220.000 milijardi dolara. Od tih 220.000 milijardi dolara ukradeno je preko 110.000 milijardi i tako je njih 100 postali su milijarderi neslućenih razmera, dok je u Evropi ubačeno oko 110.000 milijardi, pokradeno oko 50.000 milijardi, znači ove pikove, vi koji su to kao da se penješ u Mount Everest. To je sad važno pitanje, oštampa se, eto, kažete 220.000 milijardi, a pokrade se 110.000, znači to ne pokrade običan čovek. Pa kako je on nas sad kupio za 44 milijarde? Odakle mu 44 milijarde? Jel može da mi uđemo da pregledamo njegovu Teslu kompaniju? Znači, to je sve laž. Svi ti koji su nastali na tehnološkoj revoluciji, znači, to je Suzana Zuboff jako lepo onome kapitalizmu objasnila.
nadgledani kontroli, nadgledani kapitalizam. Znači, oni su nastali na tome od ovoga Mete, Facebooka, koji sad ima velike probleme, znači njegova, samo za godinu dana mu je preko moje profit, nje je kompanija doživjela sa 142 milijarde para na 38,2 milijarde i pad akcija. I samo za posljednjih nekoliko dana, znači, isto mu je pad negde preko 30 i nešto milijardi. Znači, svi ti koji su nastali na novim tehnologijama su produkt državnih ulaganja velikih, a onda su izmišljene priče kako je Bill Gates krenuo iz garaže. Mislim da su i drugi ljudi u ovim emisijama sve to objasnili, da on pripada ipak sloju, znamo ko je bio njegov deda i tako dalje. Znači, to je opšta laž, novac se ubacuje, a ovi su samo, kako bih rekao, ovi su samo, oni nisu čak i čuvari novca, oni su kuriri, potrčko, koji to izvršavaju šta im familija kaže. Sljedeći grafikon, ako može. Dobro. Ovo je, znači, ovo je grafikon koji u kakvom je problemu Amerika. A to su te 222.000. Znači, ekonomista, pazi, ovo je 200, ekonomista sa Bostonskog univerziteta, Lawrence Kotlikov, izračunava iznos fiskalnog jaza od 220.000 milijardi dolara, koristeći alternativnu dugoročnu budžetsku prognozu Kongresa, Kancelarije za budžet Amerike. Znači, da prevedem, Americi u ovom trenutku nedostaje 220.000 milijardi dolara da pokrije, znači, da pokrije medicinske usluge, penzije, 70% penzija ne postoji više, ne postoji u Evropskoj uniji, nažalost ne postoji kod nas, a to kad dođemo to kod nas, ćemo preći. Znači, to je 220.000 milijardi dolara. Tako da nije tačno da je dug 31.300 milijardi, pa su onda neki ekonomisti izašli, dobro, nije, nego je 92.000 milijardi dolara dug Amerike. Ni to nije tačno. Pa je onda Institut za ekonomska istraživanja Atlante izašao pre godinu i po dana da je to dug 388.000 milijardi dolara dug Amerike. I to se sada približava onoj cifri koju ja uporedno govorim, da je to dug preko 410.000 milijardi dolara. Znači, šta je dug, Nikša? E, to je pitanje, kome dug? Šta je dug? Mm-hmm. Dug je ono što duguje država. Dug je ono što duguju korporacije. I dug je ono što duguju građani. A kome oni duguju? Pa onome ko štampa taj novac. A ko štampa taj novac? Pa znači, videli smo centralna banka, odnosno familija koja je vlasnik svega toga. I ona ubacuje u sistem. I oni će braniti do svetskog rata, do toga da treba da ubiju 5 milijardi ljudi. Oni će braniti svoju moć političku, svoju poziciju i svoj kapital. I oni to neće dati bez velikih razaranja, bez velikih krvi i stradanja stanovništva. I sada kad kaže, ne, ti uzmeš samo sklonište dugove i Amerika nastavlja dalje. Ali nemo, to je isto kao kad bi ja sada rekao, ja imam 63 godine i sad ću ja da obučem se moderno kao ovi klinci od 20 godina i ja sad imam 20 godina. Pa nemam 20 godina, znači imam teret svojih godina, to su dugovi. Oni ne mogu tako, znači moraš da ispeglaš te unutrašnje odnose. 50 miliona ljudi na ulici, 20 miliona treba da bude izbačeno iz stana, ne mogu, deložacija mora da se vrši, ne mogu da plaćaju. Otišli su na morgič, su kamate otišle preko 7%. I ne mogu ljudi više to da plaćaju. Znači, plaćaju i sada još dublja kriza nego što je bila 2008. godine. Znači, ovo na Balkanu, dragi gledalci, niko nema i zato je važno pratiti ovakve emisije u kojima ovo su obrazovne emisije. Znači, gostujemo ovde da bi pokazali matematiku. Znači, svakome je jasno iz ovih tabela. Znači, i ovo su njihove tabele. Moje je samo vredna navika da ja to tražim na svim stranama. Sljedeće, čuveni novac koji je bačen iz helikoptera. Pogledajte kako to izgleda. Znači, ovo je znači analiza koja pokazuje šta on realno postiže, taj novac. Znači, taj plavac je kako se smanjuje, znači kako se ubacivo. Pikovi su bili, evo vidimo ovde maj mesec 2020. pa recimo januar 2021. A crveno je kakve efekte taj novac je imao. I vidimo, evo recimo da već krajem 2021. godine ova crvena ide dole u minus,
Znači, nema nikak, znači, poništilo se bilo kakva mogućnost. Znači, sve ovo što ubacuješ, ono ima, nestaje, topi se, jer... A šta je, jel to je već ima i negativne efekte? Negativne efekte. Ovo crveno su negativni efekti, ispod crte. To su negativni efekti. To je ono što oni kažu, sad imamo, Amerikanci kažu, imamo 11 miliona radnih mesta, neće niko da radi. Ono kažu, što bi ja radio kad pogledam ono što vi meni iz helikoptera bacite i ono koliko treba ja da bi zaradim, to je nešto približno, ma neću da radi. Pogotovo, recimo, sa oktobrom je izašla, noće sam čitao sa oktobrom je izašla analiza da preko 52-3% Amerikanaca primaju platu manje od $3,133. I smatra se, a 60 septembarska istraživanja, 63% Amerikanaca ne može da sastavi platu sa platom, a početak oktobra to se popelo na 73%. Evo, kod nas, evo sad se najavljuje novi helikopter za mlade, novac 5000 dinara. Budalaština. 5 milijardi evra. 5 milijardi evra, uzurpator i njegova klika je ubacilo, od toga je, može se pretpostaviti koliko su pokrali, i ovaj, to je bacanje novca i to je dovelo do enormno našeg duga. Ovo je, grafikon pokazuje kako negativno dejstvo ima na samu psihologiju radne snage i tržište. I ova sljedeća je, izvodio sam ovu. Šta je ova zastrašujuća plava? Vidiš ti ovo šta je moj nikša, kako to naraslo. To je ono što sam pričao, ovo je 2020. Znači, ubacivanje novca, te novčane mase M2, to je taj tsunami koji će da potopi, znači, Ameriku. Ovo je taj talas. To je taj talas koji treba da stigne. I liči na talas, na tsunami. I liči na talas. Znači, ovo, dragi gledoci, pogledajte, to je nenormalno. I to mora da se, oni sada pokušavaju sa ovim manjim štampanjem, sa rastom kamata, ali to će potpuno će debili da unište ekonomiju Amerike, ekonomiju zapadne Evrope, i ovo je, to je ono što je onaj sociolog rekao, ja ne razumem da li ovi, da je zapad zahvatila, znači, gubitak razuma. Ovaj plavi talas koji tek stiže, i on će potpuno da potopi ekonomiju Sjedinjenih Američkih Država. A dobro, ako zapadna ekonomija propada, da li ćemo mi od toga, da li možemo da profitiramo i da se izdignemo tu iznad njih, ili ćemo da propadnemo dublje nego oni? Pa ako ovaj vodi kako vodi, mi smo bankrot već, ali doći ćemo do toga kod nas, da završimo ovo njih, pa da vidimo šta mi da tu radimo i kako mi možemo da se spasimo. Mi imamo rešenja ta, jer smo mali. Ali ovaj tsunami koji je tu i koji je počeo, to je taj biblijski potop koji nastaje. Sljedeća tabela se nastavlja na ovu. Dobro. I tu možete da vidite, evo, od maja 2020. ovaj strmoglav pada kupovne moći građana. Znači, pad kupovne moći usled inflacije i svega što se dešava, i ova linija će sada biti još strmija. Znači, ide drastičan pad standarda građana Amerike i Evrope, jer oni su živeli na lažnom standardu štampanjem evra i dolara, i otuda naši ljudi počinju da shvataju da moraju da beže. Vraćaju se u Srbiju, što pozdravljam, bežite iz banaka, vadite novac iz banaka i ulažite u realnu ekonomiju o kojoj sam govorio. I sad nastaje sljedeći problem, stručan, a to je stagflacija. To je ova razlika između... Znači, šta je stagflacija? Šta je stagflacija? Između inflacije. Znači, imaš inflaciju koja raste, ne možeš da je... I imaš privredu koja stoji. Ali međutim, ona ne stoji, nego ona ide u recesiju. Sad je to novi problem. Smanjuje se proizvodnja. Znači, nije sad stagnira. A inflacija, i to je taj raspon između ove crvene krivulje i ove plave gore, kolika ta razlika. Sad imaš još gori problem, a to je, znači, da je privreda ekonomski krenula u recesiju, jer si podigao kamatne stope koje oni to ne mogu da vraćaju. Pad nekretnina u Americi već 10%, pad povlačenje kredita za zgradnju novih kuća i tako dalje. Plavo je, jel tako, inflacija, a ovo je crveno... Ovo je pad privredne aktivnosti. Da.
To imamo... znači, ako je mala inflacija, onda je i ona je opravdana ako je, postoji neki privredni rast. Ako privredni... nema privrednog rasta... Gledaj, evo imaš slučaj sljedeći za naše primjere. To je nenormalno kako falsifikuju i šta rade. Znači, 2020. 2021. Ovo je, ajde da kažemo, peti razred osnovne škole. Peti razred, i svi će da razumeju to. Znači, 2020. prikazali su da je bruto domaći proizvod, ono što Srbija napravi u toku jedne godine, da ono iznosi 46,5 milijardi evra. A 2021. godine bruto domaći proizvod su prikazali 53,3 milijarde evra. Kada 53,3 milijarde evra podeliš u prostom računu sa ovih 46,5 milijardi evra, onda dobiješ da je to rast od 13,8%. Znači, za 13,8% je fizički, mislim, matematika pokazala da je došlo do bruto domaćeg proizvoda porast. Međutim, oni prikazuju da rast bruto domaćeg proizvoda 7,6%. Pa čekaj, ako je 7,6%, pa kako onda narasto na 13,8%? Znači, potpuno su izgubili razum, ne mogu više da falsifikuju i ispadaju budale za one koji znaju to da pročitaju. A onda ide sljedeći podatak koji to još više obesmisli. A onda objave da je inflacija bila 7,8%. Znači, rast domaće privrede je bio 7,6%, a inflacija je bila 7,8%. Šta to govori? Pa govori da je inflacija potpuno pojela taj rast. Odnosno, da je rast nastao na bazi inflacije. Znači, lažni rast. I to, znači, dovodi u poziciju da je bruto domaći proizvod u Srbiji lažno se prikazuje. Sad će ga prikazati na 60 milijardi, jer kurs držiš stabilnim. I kad držiš kurs stabilnim, ti si sve bogatiji. Tako da je prosječna plata u Srbiji izašla na 654 evra, a njena kupovna moć jednostavno je nekih 250-300 evra. Bruto domaći proizvod koga smo mi radili, stručna ekipa predvođena profesorom Komasecom, Draganom Radovićem, profesorom Mitrovićem, Ivanom Pajovićem, doktorom, profesorom, doktor Zorica Kojčin, Miroslav Paravinje, tako da mi smo izračunali da je bruto domaći proizvod realan između 28 i 30 milijardi, a ti ga prikazuješ na 60 milijardi. Zašto ga prikazuješ? Pa da bi mogao da se zadužuješ, da kažeš mi nismo toliko zadužili. Ali to je naduvani lažni društveni proizvod, jer ga je inflacija, koja sada u Srbiji dostegla 50%, naduvava kao narkomana, što veća količina droge daje mu stagu privida. A je li to bilo u tom periodu kad su počeli da računaju i prihode neke od kriminala? Jeste. Od prostitucije. Možda jeste. Ovo što radi Koluvija. Jeste, to je ubačeno tu, što je nenormalno. Da. Plus na ovo Dragan Radović, prodaje, znači, droge i ostalo. Da, Dragan Radović je izašao da je siva ekonomija, znači na, u bazi u, se sigurno kreće na nivou 20-25 milijardi evra. Ta siva ekonomija u kojoj on najveći naš stručnjak i sve to lepo objasnio. Prema tome, rast bruto domaćeg proizvoda, ako je uzrokovan inflacijom, onda to nije nikakav rast. I mi u ovome što se sad pokazuje u Americi, znači to taj slom koji sledi. Ovde, u ovom sledećem grafikonu je recesija dolazi posle povećanja kamatnih stopa. Znači ovde, ovde malo bledo ovo, pa znači ovo sivkasto je recesija, a ovo rast kamatnih stopa. Znači svaki put do sada od 2000-te, kada je, znači ovde se do 6% kamatne stope povećavale, vidimo ovde u junu na 0,75%, znači dolazi do recesije, a ta recesija vodi ka tome da se opterećuje, da privreda pada. Evo recimo sada počinju tehnološki giganti su u velikim problemima, počinju da otpuštaju i oni su već ušli u recesiju i bit će velikih problema već sledeće 2023. godine. To se otvoreno govori u velikoj recesiji koja će dodatno zapaliti financijska tržišta i FED dovesti u poziciju da će morati da odustane od kamatnih stopa i da će morati da ubacuje novi novac. Kad su u pitanju te kamatne stope, evo, skorije je bilo da nam je predsednik Vučić rekao kako smo dobili iz Ujedinjenih Arapskih Emirata kredit od milijardu evra sa nekih 3%, je li tako? Jeste. Kamate, što je praktično... Dolara. Ili dolara.
Inače, a u dirhamima se daje, emiratskim, koliko sam shvatio, taj kredit, i da je kamata ta oko 3%, što je praktično, kako je rekao, poklon. Sad, da li je poklon, da li je... Pa čim je kamata, nema poklona. A ajmo ovako da pričamo. Znači, prvo, imamo izjavu ministra financija, koji kaže nekoliko dana pre puta sa predsjednikom države u Dubaju, koji kaže da su srpske financije pozitivne, da imamo puno novca, da smo u suficitu, da bi samo posle dva dana u Dubaju predsjednik države se radovao kako su dobili milijardu dolara. Dugo sam na financijskim tržištima, nema tog ugovora, nema uslova kada ti neko da milijardu dolara sa 3%, da oni ladno danas mogu da plasiraju po 7-8, koja je garancija vraćanja tog kredita. Tako da mislim da to Arapi, poznavajući sa tržišta odlično mentalitet i poslovnu logiku Arapa, mislim da to uopšte nije njihov novac, nego da to neki novac koji se pere i vraća u Srbiju. 3% je možda samo njihova usluga. Vidimo da u slučaju Air Srbije, gledaoci koji hoće da vide šta se dešavalo u Air Srbiji posljednjih 10 godina, mogu na internetu da ukucaju moje ime zajedno sa Air Srbija po godinama. Ja sam radio tada financijske analize gde se tačno pokazalo kako se ubacuje po 20 miliona evra novca za tu kompaniju ili za Fiat, i to samo pokazuje, znači, da oni koji vode ovu državu prave štetne ugovore, i taj novac koji je došao i radovali su se tom novcu nije dovoljan. Nama treba za zimu 3 milijarde evra još. Za kamate do kraja godine treba će sigurno 500 miliona evra, da. Početkom sledećeg godine još toliko do izlaska iz zime. To je 4, i dospele rate su negde oko 3 milijarde, oko 7 milijardi evra nama treba urgentno. Mi to nemamo i sledi kolaps, bankrot srpskih financija, krah dinara, pad cene koje su već preko 50%, inflacija koja će biti trocifrena, i pad plata i penzija, plate na 100 evra, penzije na 50 evra. Nažalost, moram to da kažem iz prostog razloga da opomenem građane da je ovo je čista matematika šta se dešava. Nažalost, Srbija je u bankrotu, samo to još nije objavljeno, i građani koji su sada mirno to sve posmatraju, videli smo da u Pragu i po Češkoj po milion ljudi izašlo na ulice, videli smo u Parizu kakav je obračun sa policijom, to je zbog toga što ne može da se preživi. Građani Srbije još uvek ćute, nadajući se verovatno jednom velikom preokretu, da će predsjednik svojom umećem da nabavi još novca, ali to će biti prodajom EPS-a, i onda smo mi konačno potpuno dotakli dno, i od tuda je ovo jedan alarm građanima da moraju pod hitno da se organizujemo i da promenimo totalitarnu vlast u Srbiji. Da, to je to što on nije rekao u stvari šta će nam tih milijardu evra, jel mi tu neku investiciju imamo, jel to ulažemo u neku proizvodnju, nešto, u neku infrastrukturu, nego eto, treba nam šta za tekuće. Pa treba, on je sav radostan bio budžet toga dana u Dubaju, eto, znači to je jednostavno ta logika. Usplahiran onako. Da, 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 ona, kako bi rekao profesor Dušanić, bećar ekonomija, ono, ajmo u kafanu, još pred poslednje rasulo, da mi još malo da popijemo, to je ta politika koja se vodi, i to će platiti građani Srbije. Moj zadatak je kao rodoljuba i čoveka koji je iz ove struke da opomenem građane Srbije, nisam se umorio, jednostavno smatram da imam obavezu istorijsku pred generacijama da sprečimo nesreću koja se može desiti, i otuda ovo gostovanje. Znači, da bismo razumeli šta se dešava u Srbiji, nastavljam sad dalje da do kraja završim ovu prezentaciju. Ova sledeća tabela, koleginice, ova tabela pokazuje period 2000-2032. godine, gde ova narandžasta je to ono što više takse, ova crna je porezi, a ovo narandžasto pokazuje, i vidimo kako se širi, da porezi ne mogu više da pokriju sve veće rashode države. Eto. Ovde se na to grafikonu vidi, to isti problem ima Evropa, isti problem ima Srbija, znači sve veći javna potrošnja koju ne možemo da finansiramo prihodima, jer privreda ne radi. Sledeće je krah lične štednje. Ovo za sve vas koji držite novac u evrima, dolarima, funtama, švajcarskim francima. Realna vrednost već opada.
Pa pogledaj kako ide strma ova linija. Znači ovo nije, nisam ja ocrtao. Da. Ovo su crtali ljudi, ovo je zvanična FRED, Institut federalnih američkih rezervi, znači pogledaj kako pada lična štednja. Znači neko lična štednja. Znači evo, držiš po kamati od 1%, a inflacija ti je 10%. Znači svake godine gubiš 9%. Ako je realna inflacija 18%, držiš, gubiš 15, 16, 17%. Da, to je cela priča. Bez kamata, znači bežite, dižite novac, jer može doći samo do jedan puta zatvaranja, kraha banaka, koje su sve u ogromnim problemima. Jednostavno zato što su uzeli taj novac i na štednji negde u Americi se nalazi preko 2400 milijardi. Čak u jednom trenutku 2020. godine su federalne rezerve pokupile, a da građani uopšte nisu znali, pokupile su sav novac sa računa građana i usmerili ga za bacanje vladi iz helikoptera, da bi spašavali da ne dođe do socijalne pobune. A onda su to posle vraćali opet, to su kompjuterske igrice. Kada dođe do kraha, vradit će samo ono što je realno. Šta je to realno? Pa realna ekonomija. Vredit će samo ono što ima 5000 godina vrednost, a to je zlato, srebro, zemlja, voda, šume, znači ono što stvara hranu, proizvodnju, a ne papiri ili digitalni brojevi. Znači ovde se vidi krah štednje koja dalje se nastavlja. Sljedeća, ko je glavni uzrok ove propasti koja je pred nama i u koju smo ušli svetske? Glavni je znači centralne banke. Ovo je tabela koja pokazuje kako su centralne banke svoj bilans od 2002. povećali sa 5000 milijardi na 35000 milijardi dolara. Ovde su znači centralne banke i Japana i Evropska centralna banka i centralna banka Švajcarske i centralna banka Velike Britanije. Znači pogledajte tu od 2020. vidi kako ovo ide. U ovaj špic. Da, ovo na kraju. Na kraju ovaj špic. To je to ubacivanje novca da bi se sačuvao propali neoliberalni kapitalizam. Ovo je globalni svetski... Sljedeća slika. Ovo je globalni svetski dug koji se smatra da iznosi 300.000 milijardi dolara. Međutim, pogledajte od 1971. kako je to raslo. Znači, ja ovo pratim od 1984. da kažem. Pogledajte to uspod. I ti pričaš ljudima, ljudi, nenormalno stvari se dešavaju. Oni kažu, pazi ludak šta priča, nije normalan. Kako da propadne Amerika, Zapad, da popadne, Deutsche Banka da propadne i te sumanute malograđanske priče, oni koji su zaslepljeni Zapadom koji je jednostavno u kolapsu. Međutim, ja smatram da nije dug 300.000 milijardi dolara, nego po mojim praćenjima od 39 godina, mislim da je realan svetski dug preko 700.000 milijardi dolara, Amerike 410.000, Evrope preko 220.000 i tih 90-100.000 svih ovih ostali. Osnovno pitanje je kako to vratiti. Na ovo treba reći da ide i hartije bez vrednosti, znači opcije, futuresi, bondovi, sve ono što se trguje po berezarama, on iznosi 4 miliona milijardi dolara. 75% tih papira su smeće, prevara, koje rade hedge fondovi, koji se kockaju i koji su sada oborili cenu zlata da bi JP Morgan zaradio 20 milijardi. Jer fizički zlato ne kupuje se nigde, ne daju, nego oni kupuju za sebe, plašeći građane, otimaju i drže nisko, a onda će kao u nekoj poluga kad se desi, a to se desilo od 73. godine, zlato eksplodirati. I samo jedna matematika koju je radio jedan američki ekonomista. Pretpostavka da recimo Amerika ima 261 milion unci zlata u rezervi, recimo da ima, a to je veliki znak pitanja. I kad se uporedi sa onom novčanom masom M2 koja je naštampana, to bi značilo da ako hoće zlatno pokriće, to bi značilo sa današnjih recimo 1650, zlato bi ako bi 25% samo se pokrio nova valuta. Mora da se ide na ovu, novi dolar ili amer, nema pojma kako će zvati. Onda bi zlato otišlo na preko 20.000, a ako bi se pokrilo svi 100%, otišlo bi preko 83.000 za uncu.
Znači, taj slom je neminovan, jer neće imati više ko da otplaćuje te dugove, vraća te dugove. Videli smo da jednostavno proizvodnje realne nema koje može da vrati narasle dugove. Znači, ovo je ono što nas očekuje u sledećem. Ovde sad više nisu pitanje godine, ovde su sad pitanje meseci i nedelje. Još uvek nisu dani, očekujem tamo od proleća, leta, da će onda dani biti u pitanju. Sledeći je samo da se pogleda strmo kako je rastao američki dug. Sad je već na 31,3 milijarde, pogledajte tu, znači nema potrebe ništa da vam, to je od 2012. Pogledaj kakva je to strmina i kako, da. Znači to oglađeno mogu da... Ovo što piše trilion prevedeno na evropski sistem brojanja, bilion ili hiljadu milijardi. Jeste, hiljadu milijardi. Ovo je sledeće, takođe ova najvažnija, znači ovo je bilans federalnih američkih rezervi. Ova crvena krivulja, sledeća, da sačekamo, pokazuje... ona pokazuje da će, znači, kako njihovi bilansi rastu, odakle rastu? Po rastu iz lažnog novca. Znači, ne samo, postoji dva načina ubacivanja, to smo 90. godina ovde doktorirali, jedan način je direktno štampanje u kovnici novca, a drugi način je fenomenalan, digitalni. Znači, ubacujem ti para, ti si Elon Musk, ja sam Fed, koliko ti treba 4-4 da kupiš, evo ti 4-4 idi kupi, tako. Znači, oni su samo kuriri koji rade ono što im se kaže. Ne treba im ni štampa. Idi sada malo, sad ide na Mars, pa sad malo uključi se oko Ukrajine, pa ne damo im satelite. Znači, to je čitav jedna priča koja već drugi ljudi su o tome. To je jedna... I evo za sam kraj, znači evo, da se malo i naspijemo na sve ovo. Na ovaj čovek koga vidite ovde, glavni menadžer najveće banke, odnosno banka svih banaka, on je glavni menadžer. Bez komentara. To isto, sledeća slika, našao sam u italijanskom nekom časopisu, je otprilike današnja pozicija takvih likova, koji ovo dole je radnička klasa, narod, sirotinja. Našeg repa on drži. Evo, drži to i ovo je razlog rata u Ukrajini. Jednu šuku, je li tako? Da, američka, sledeća, posljednja ova prezentacija. Ovo je iz Global Timesa iz Kine. Znači, američka hobotnica je počela da gubi. Žandar više ne može da prati šta se dešava. Ovde posmatramo, znači, raspad jedne imperije. I to je to, kada me pitaju, pa znaš, pa ti pričaš 30 godina da će se propadne imperija. Pa dobro, ja kažem, dobro, znaš istoriju. E, znaš istoriju. Koliko je Romejsko carstvo propadalo? Pa propadalo sigurno 400-500 godina. Pa koliko Osmanijsko carstvo propadalo? Pa propadalo od Sulejmana. Pa koliko Rimsko carstvo propadalo? I tako dalje. Znači, ta velika, Austro-Ugarsko carstvo, znači ta velika carstva, ona propadaju duže. Ali Američko carstvo, evo, u poslednjih, znači, ova propa se dešava poslednjih, intenzivno poslednjih 30 godina, a sad se ubrzava, videli smo dugove. Znači, kad imaš 600 milijardi poreza, a 900 milijardi dugova, to nije strašno. A kad imaš 3,5 hiljade milijardi poreza, a zvanično 31.300, i to je skoro 9 puta više, a ovamo ozbiljni dugovi su ti na nekoliko stotina hiljada, ja sam rekao 400 hiljada milijardi, znači šta sledi? Sledi krah tog sistema. A ako ovom nekom nije jasno, onda stvarno ne zna što da kaže. Da. A da li mislite da je Rusija prihvatila onu igru, onu svu priču tokom pandemije, kako bi pustila Zapad da se ekonomski urušava i da tek onda sa helikopter novcima, sa zatvaranjem i ostali, i da tek onda krene u ovu operaciju, ovaj napad na Ukrajinu, i da li je čekala da možda Zapad ekonomski oslabi, ako je to bio neki strategija. Putinova čitava strategija, kako je ja razumem, od dolaska njegovog na vlast, znači od 2000. godine, odnosno Putin je došao na vlast zahvaljujući KGB, odnosno državnoj službi, odnosno 19. augusta 1998. godine, krah rublje je bio u jednom danu i rublja pala u jednom danu 400%. To će se desiti isto dinaru. Znači, to sve
kada sam 90. godine tamo bio sa guvernerima, ministarstvom financija Rusije i rekao šta će da se dogodi, oni to nisu verovali. Prema tome, Putin kako je došao na vlast, on je, znači, ko je poslovo u Rusiji, ajde, u Sucijal prvo u Sovjetskom savezu od 84. poslujem, istočnoj Evropi, pa 90. znači Rusiji, znao je u kakvom su stanju bili i kako nisu ovi zapadni krstaši nisu iskoristili taj trenutak da do kraja unište podele Rusiju. To je sprečila ponovo Srbija. Otuda ogromna zahvalnost ne samo u tom, nego i 14. i 41. i tako dalje, tako dalje. Znači, Rusi imaju obavezu prema nama, i zato se ja nadam da na sve ovo što se sada dešava, da će ipak Putin stati uz narod Srbije. Da odgovorim na ovo pitanje. Znači, ekonomska politika Putina je katastrofalna bila do februara 2022. godine. I tu ekonomsku politiku sam kritikovao, javno je govorio da je to potpuno promašena ekonomska politika koja je dovela po istraživanju iz 2018. mislim da je bilo u septembru, kad smo radili ta istraživanja tamo u Moskvi, da je 64% građana potpuno nezadovoljno ekonomskom politikom u Rusiji. Ali treba znati rusku istoriju, mentalitet ruskog naroda i sledi ono što se desilo od 2014. do 2022. godine, da su oni preko 15.000 ljudi ubili u Donbasu. Decu, koje sve stradao civili, i da je Zapad na to klasično ćutao. I onda je ipak je on obaveštajac, kupovao je vreme, i zato sam napisao da je nije mogao Libiji da pomogne, jer je Gaddafi vukao potpuno pogrešne poteze, ali u Siriji je bila Stalingradska bitka. E, ako je Sirija Stalingradska bitka, onda je Ukrajina kurdska bitka. Sve to vreme on je morao da stabilizuje državu, da je naoružava. Znači, ima unutrašnje probleme, razvaljena država bila totalno ko sada Srbija. I on je, tu se pokazuje značaj državne bezbednosti kad je ona rodoljubiva i kad ona radi u interesu svog naroda. Za razliku kod nas koja nema tu sposobnost. Znači, Putin nije došao na vlast izborima, nego došao je tihim državnim udarom gde je bukvalno doveden na vlast. I on je kupio to vreme da bi se naoružao, da bi postao imperija, i sve vreme, znači ova njegova dva poslednja govora pokazuje kakav je on državnik, da ima tu strategiju. Svi ostali su potpuno neozbiljni, znači to je jedna promašena politika. I bio je primoran da vuče, znači što nije to uradio 2014. godine, pa zato što nije imao još uvek moć tu koju vojnu da se suprostavi, jer jedino što krstaši razumeju to je oružje i silu. Rekli ste bit će neminovan krah dinara, ali ste isto rekli da nas čekaju plate od 100 evra, penzije od 50 evra. Ako ova vlast ostane. Da. Da li to znači da će taj krah tih dinara uslediti pre kraha evra i dolara? Pa da li će, kako da kažem, to je sada... Jer ako u međusobnom tom odnosu pada u odnosu na evro, bit će 100 evra plata, znači da će uslediti pre kraha evra, recimo. Nama je, kako da kažem, ko će pre pasti zavisi od složenosti sukoba ovih na svetskom tržištu. Ono što je nama, što je, svako treba da gleda sebe. To je suština razumevanja pozicije u kojoj se Srbija našla. Mi smo država drevna, drevni narod, mala država, i mi vrlo brzo možemo da se prilagodimo. Naš problem se zove totalitarna politička vlast u Srbiji, veleizdajnička, uzurpatorska i kriminalna. I nema izlaska iz situacije dok se taj sistem ne sruši. Pokao u ovom studiju, u gostovanjima, i kod tebe sam rekao da šta je bojkot mogao da dovede Srbiji. Mi bi danas imali potpuno ogoljenu situaciju, on bi bio sam izbezumljen, a ne ovako sa ovim ikebanama koji se nalaze u cirkus parlamentu. Znači, i on bi sam bio izložen, a ne da izlaže sada Srbiju da bi sebe zaštitio. Dakle, kojom brzinom će padati? Možemo tumačiti na različite načine, ali ono što je za nas važno, kojom brzinom ćemo mi propasti. Jer ovde su pitanje sada meseci, ovo je 1 milijarda će vrlo brzo otići, inflacija se otrgla kontroli, inflacija već 50% ide dalje,
to neće moći da, da se izdrži, inflacija će ići kao u Turskoj preko 83%, kao u Argentini, pa će biti trocifrena i onda sada od kojom brzinom bude inflacija išla gore, toliko će se trezniti građani Srbije. Jer uvek je ta jedna malograđanska potrošačka civilizacija dovela do toga, a neće, neće mene, neće, neće se to desiti i onda može, i svako gleda da kupuje vreme za sebe. Mislim da se taj tsunami približava socijalni, financijski i da će ovaj spolja koji dolazi samo to ovde ubrzati. Kada? Ako proda EPS, kupit će još par mjeseci. Ako proda, ako mu mi na kraju proda Telekom, kupit će još par mjeseci. Ali u jednom trenutku... Da, i onaj litijum i sve ostalo. Pa, ako mi sve to dozvolimo. I zbog toga smo mi odlučili da izađemo sa programom kao stručnjaci. To sam već radio. 99. godine smo izašli sa programom za spas Srbije. To je najbolji program u 20. veku što je trebalo da se radi. Da se to uradilo, mi bi danas bili na nivou razvoja razvijenih zemalja, ali ne na dugovima, nego bi bili bez dugova. Srbija ima apsolutno sve potencijale, znači evo samo u poljoprivredi, po podacima jednog od naših najvećih stručnjaka koji ima podatke za poljoprivredu, Branislava Gulana, na 4,1 milion hektara obradive površine, Srbija pravi jedva 5 milijardi, izvozi 3 milijarde evra, mi možemo da izvozimo, sigurno, kako je rekao profesor Vito Vidović, preko 100 milijardi, ja tvrdim da možemo i 200 milijardi ako napravimo razvojnu banku koja će finansirati poljoprivredu, koja će finansirati sve reindustrializaciju Srbije i potpuno ekonomski program hoćemo da ponudimo građanima Srbije, jer kad dođe do kolapsa, mi na javnoj sceni imamo ljude koji samo pričaju analitiku. Evo, mi smo pokazali ovo šta se dešava. Zašto sam ovo doneo da pokažem? Da bi razumeli da taj stampedo financijski kad krene, on će slomiti se potpuno na nama. Drugo, mi smo imali preko 5-6 milijardi svake godine od našeg naroda iz rasejanja. Ali oni su sada u nevolji. Oni beže iz ovoga tsunamija, beže ka nama. Mi ništa nismo uradili da ih dočekamo ovde, nego se svako snalazi na svoj način. Znači, ovde mora da dođe do rušenja totalitarnog političkog sistema i stvaranja vlade narodnog spasa koja u godini dana stručno i na tri platforme, tako smo zamislili. Jedna platforma da bude duhovno-moralna platforma na kojoj će doći do ukupnog duhovnog moralnog čišćenja društva, pročišćavanja i stvaranja preobražaja društva, jer bez toga nema nikakve mogućnosti da napredujemo, i vraćanje onim vrednostima koje smo potpuno izgubili. Druga je politički sistem mora da se promeni. Umesto predstavničkog parlamentarnog sistema nama treba, koji je prevara, koji je laž, nama treba direktna demokratija. Ja idem korak dalje, kažem, nama političari uopšte ne trebaju, nama parlament ovakav uopšte ne treba. Ono što nama treba, to je znači da građani svakoga dana mogu da kontrolišu šta rade političari i da ih menjaju. U tehnologijama koje imamo, to je apsolutno moguće. I treći segment gde se mi okupljamo, ne samo ekonomisti, inženjeri, svi ljudi koji stvaraju poslove, to je ekonomski model. Kako? Zadatak je kako sa 30 realnih milijardi da pravimo, recimo kao Austrija, 400 milijarde. Jer znaš što ništa da radiš, napravi King poradi, mi ćemo te kontrolisati. Ako to ne budemo uradili, mi ćemo se naći u ogromnom problemu sa okruženi NATO zemljama, kao 40. godine kad smo bili okruženi nacizmom i fašizmom, i imat ćemo unutrašnje velike probleme koje će dovesti do potpunog sloma Srbije. Da, vi ste predvideli da će Liz Truss biti prinuđena da podnese ostavku, i to baš emisija izašla ovih dana, ali se vidi da je snimana ranije i po tome što ste predviđali po drugim na jednom drugom kanalu. A sada je već na njeno mesto premijera Britanije stupio Rishi Sunak, bogati Indijac poreklom. Kako je vaše mišljenje o njemu i kakav će biti njegov politički program, odnosno ekonomski program? Pa samo pogledaj odakle dolazi, iz Goldman Sachsa ili te ekipe. To je opet ista neoliberalna priča, žena mu je milijarderka, mislim, to je gubljenje vremena pred ozbiljnim problemima od inflacije u funta je pala 20%. Znači, to je dokaz da ne može državu da vode diletanti. To je
u svetu, ako isključimo Kinu, ako isključimo Rusiju, ako isključimo Indiju i ovi koji se sada oko Šangajske organizacije udružuju, znači ovo sve ostalo vode potpuni diletanti koji postavljaju familija, znači od jednog izlapelog Bajdena do jedne budale Makrona, do ta lista, to je neverovatno koja ona gluposti je pričala, do ovog nesretnika kod nas koji lupeta gluposti, više ne zna kud udara, ne zna šta priča, to je jedna ista ekipa koja je dovedena da zamajava narod, da se uništi potpuno nacionalna ekonomija, nacionalni identitet i da se na taj način može da vlada masama, a problemi koji su u Velikoj Britaniji toliko su veliki da ovaj čovjek nema šanse da tim istim metodama koje su doveli do problema da izađe. Znači, dugovi su veliki, inflacija se otrgla kontroli, treba radikalan rez, znači ni jedna do sada ekonomija nije preduzela ono što treba da preduzme, da ću prva tri poteza iz 1921. godine koje Amerika, predsjednik Amerike preduzeo, to je broj jedan, rezanje javne potrošnje. Moraš da usaglasiš prihode i rashode. Gledaocima, za vas koji ste od domaćinstva, kompanije do države. Ako su ti rashodi 100, a prihodi 50, znači to mora neko tu razliku da pokriva. Da li će, znači ako nema ko da pokriva, moraš da smanjuješ rashode ili da povećaš prihode. Ništa ti nisam otkrio, to tako funkcioniše 1000 godina ekonomija. Na tome ja ovom čovjeku apsolutno ne verujem. Da, a inače u Nemačkoj su već neke banke, u pitanju su Raiffeisen banka i Volksbanka, ukinule keš i nema čak ni uplate isplate na bankomatu. Inače, reč je o bankama koje su poslovali ili posluju u Srbiji. Raiffeisen je jedna od najvećih banaka u Srbiji, Volksbanka je bila do pre neku godinu, pa je Sberbanka otkupila. Dakle, u Srbiji je Raiffeisen već nedavno, ove godine, možda da li maja meseca ili tako nešto, ukinuo uplate isplate na šalterima i to možda i ranije krenuo sa tim, ali potpuno, jel tako? I sada ima samo na bankomatima, a vidimo u Nemačkoj potpuno, nema ni na bankomatima uplate isplate. Dakle, samo elektronski novac. E sad, da li nam ubrzano sledi nestanak keša? I šta to znači? Gledano na skandinavske zemlje, recimo Švedska i ostali koji čak idu do tada su već počeli građani da pod kožu stavljaju ove čipove da bi na taj način se oslobodili nošenja mobilnih telefona i ostalo. To je tada sada pitanje kompletnog totalitarizma i svega onoga što američki korporativni fašizam koji sada diktira čitavu jednu strategiju spasa neoliberalnog kapitalizma od propasti, a ne može da se spasi, jedna od tih segmenata je ukidanje gotovine. Da ponovim za sve one koji ne čuju dobro, ili se prave da ne čuju dobro. Mi smo bili pre tri godine u jednoj kampanji zajedno sa našim ljudima iz dijaspore Kripto država Srbija. Onda se odmah, aha, to su iluminati, to su tajne, to su budalaštine. Gospodo, mi pričamo o novim tehnologijama. Mobilni telefon je tu, koji ima svoje dobre strane i svoje negativne strane. Svaka nova tehnologija ima svoje dobre i negativne strane. Ja pričam o novim tehnologijama u službi humanizacije čoveka, humanizacije društvenih odnosa i taj rušenja jednog takvog totalitarnog političkog sistema. U totalitarnom političkom sistemu, zato nama kineski politički sistem, nama Srbima, apsolutno ne odgovara. Oni već idu ka tome i oni su... Je li tamo ukinut keš? Gotovo, nije još, ali ide se uopšte ka tome. Opšta kontrola koja je tamo postavljena. Znači, i tu sada treba da poštujemo različitosti. Nama taj model ne odgovara. Kako sa Kinom radimo 90. i tamo sam bio, a izučavao sam njihovu istoriju. Za Kineze je potpuno da li vladaju carevi ili komunistički carevi ili ovi drugi carevi, to je potpuno nevažno za onoga mučenika koji jedva preživljava tamo. Ali to je njihov problem. Znači, ovde je suština da počnemo da svako rešava svoje probleme. Znači, ako dođe do ukidanja keša, gotovine, onda je to potpuna dominacija na čovekom. I to je potpuno onda, ako se sve pretvori u digitalno, to je potpuno uništavanje bilo kakve slobode.
i svako onaj koji upravlja može da, meni se ti ne sviđaš zato što ta košulja mi je nervira, samo delitnem i ti više ne postojiš financijski i postaješ rob. Prema tome, u programu Vlade Narodnog spasa se podrazumeva da gotovina ostaje trajno. Ako budemo u prilici da naš stručni tim formira ekonomski tim Vlade Narodnog spasa, gotovina ostaje. Ali se koriste nove tehnologije, blockchain tehnologije, dok toga, zagovornik sam toga, zbog brzog privrednog razvoja, da mi moramo koristiti te tehnologije, recimo da i mi imamo našu kriptovalutu koju smo mi nazvali po drevnoj vinčarskoj kulturi Wincoin, a hiljaditi deo Bitcoina smo nazvali Lepenac. On nam omogućava, to možemo čitavu emisiju pričamo o tome, kakve sve mogućnosti daje. Pa čekaj, šta će nama banke između u platnom prometu? Šta banke tu predstavljaju? Da svaki držanje računa plaćamo 3 evra. Tamo, kad sam postao privatni bankar 90. godine, da je neko, da sam tada izašao i rekao, slušaj, 3 marke držanja računa, građani bi nas rasčeričeli. Znači, šta će nam takve banke? Znači, idemo ka jednom novom dobu, a to novo doba treba da bude humano. I sad dolazimo do najslabije tačke koja rešava čitav ovaj probleme sveta u kome se nalazimo, to je duhovna obnova. Bez duhovne obnove ne, sve ovo što pričam je potpuno besmisleno. U tu duhovnu odmonu sprava spada novi politički sistem, novi ekonomski sistem, pa sve do operative, ne sme da se ukine gotovina. Hoće Kinezija da ukine gotovinu? Nemam ništa protiv. Hoćete vi u Švedskoj da vam ugrade čipove u mozgu? Nemam ništa protiv, ali nemojte nas terati da mi to radimo, mi to nećemo da radimo. Da, baš sam, kažem, bio sam u Africi, u Keniji, recimo, preko telefona se plaća, znači bukvalno i prodavcu na ulici možete ili jedni prema drugima vrše transakcije telefonom, da li pozajmicu šalje nekom novac i tako. A u Tanzaniji recimo ne, to je moja gotovina zakon, to samo keš novac. Mora da se, moje mišljenje, stručno, mora da se ostavi uvek gotovina jer to je sloboda. A sivu ekonomiju Dragan Radović neće rešiti tako što ćemo ići da vatamo one koji trguju, koje pletu po Kalemegdanu, ili, nego siva ekonomija se udara u epicentar kriminala, kako je rekao Dragan Radović, pljačke, pljačke i samo pljačke, e to je, to mora da se reši. I onda ovo što su ovi svetski moćnici, prevaranti, uveli da iznad 10.000 evra vrši se kontrola, pa moraš poreklo para. Oni prebacuju stotine i hiljade milijardi bez ikakvih kontrola. To kontrola, to za njih ne vraži. Znači, u Vladi Narodnog spasa Narodna banka Srbije mora da bude vraćena pod okrilje srpskog naroda. Svi koji se nalaze u Narodnoj banci Srbije, stranci mora da idu vani. Svi koji se nalazi u Vladi Republike Srbije, institucijama u Srbije, mora da idu na vani. Ne trebaju oni nama da nam drže sveću i da nam drže predavanja, nama trebaju stranci koji svoj interes nalaze kroz naš interes ovde, a ne namesnik koji će uzurpatoru da dođe u 8.15 ujutru, zavrne uši da mora parada da se sprovede. Da li neko može da zamisli Vojvodu Mišića, Karađorđa, Miloša Obrenovića, Stefana Nemanju, Kralja Bodina, pa sve one pre Nemanjića, da neko dođe i da im zavrće uši. Znači, to je problem. Mi moramo da se oslobodimo okupacije ako hoćemo da opstanemo. Evo, upravo se Vučić zahvaljivao von Leyenovoj, kao dobit ćemo od Evropske unije 165 miliona evra za podršku budžetu. Mi znamo to da je to manje od jednog dana, to je otprilike par sati. Da, to je nešto što Vučićeva vlast potroši kao džeparac, ali između ostalog mi ne znamo ni da li je to poklon ili kredit. Oni pričaju stalno o tim fondovima, sad ja ne znam kako to oni funkcionišu, Evropska unija nešto poklanja kao nešto. Bo nema to što poklanja, nikome ništa ne poklanja ako za uzvrt nema interesa. Evo da pogledamo šta je on uradio, ova vlast od 2012. do danas. Samo zbog toga što je kurs bio potpuno nerealan, precenjen, Srbija izgubit će, radio sam procenu do kraja
ove godine. Znači, ove godine će biti najveći spoljno-trgovinski deficit. Prošle godine je 7 milijardi bio. Ove godine će biti 12 milijardi evra. Znači, od 2012. do 2022. godine iz Srbije je otišlo 63,1 milijarda evra. Da si bio stručan i da si makar 50% toga sačuvao substitucijom uvoza, to je 32 milijarde. Sa 32 milijarde evra ti si mogao da zaposliš 5 miliona ljudi. Da sve one koji su ti na budžetu, milion ljudi je na budžetu, mi imamo 137.000 ljudi nikša koji su u birokratiji. 137.000 ljudi koje je državna administracija veća nego u vreme SFRJ-a. Nije to sve. Sad imamo 28.000 i ne znam 300-400 ljudi koji su nalaze u lokalnoj birokratiji. Pa je sad ovo. Pa onda imamo u državnim preduzećima, imamo 80.000 zaposlenih. A onda imamo u javnim lokalnim preduzećima 60.000 zaposlenih. To je katastrofa. Gospodo koji radite u tim preduzećima, nećete imati plate. Ide kompletno kolaps. Šta je inflacija? Sediš u javnom preduzeću i ništa ne radiš. Ne doprinosiš ništa, boci neki, nemam pojma, gdje ih zapošljavati. A primio si 1000 evra. Odakle ti 1000 evra? Neko mora da zaradi ti 1000 evra. Iz dugova. Kakvih dugova? Koliki su naši dugovi? Evo da ću, znači, procenu naših dugova, jer kada vlada Narodno spasa, ona mora za 7 dana da izvrši kompletnu analizu i da dođe do visine duga. Nije tačno da je naš dug 30 i nešto milijardi. Samo 31,7 milijardi je dug, javni dug. Javni dug. A onda idu dug preduzeća prema stranim bankama. To su Telekom, EPS i druga Srbija. To je 14 gaz. Preduzeća i drugi. 14,1 milijarda evra. Dug banaka koje su zadužene, naše banke uzele su 4,1 milijardu. Dug kompanija prema bankama u Srbiji, 14,2 milijarde. Dug građana prema bankama, 12,3-4 milijarde evra. Dug države prema onima kojima nije vratila PDV, 3 milijarde evra. Dug koji moraš ostaviti za garancije, izvršenje garancija 1,1 milijarda evra, to kad sabereš to je 80,1 milijarda evra. I sada dolazimo, i to ponavljam dok svakom ne uđe u glavu, do nečeg što se zove strana direktna investicija. Strana direktna investicija. To je potpuno ludilo, kao stranci dolaze ovde, tu sad možemo da razbijemo tu njegovu priču evropskog puta, otiće strani investitor. Strani direktni investitori koji su došli u Srbiju su prevaranti. Oni nama opšte ne trebaju. Oni su odneli u takozvanim lon poslovima gde smo mi obična robovlasnička radna, robovi smo u robovlasničkom sistemu, znači oni su nam odneli tih za 10 godina 63,1 milijarda evra. Šta je strani investitor? I na tom stranom, na poziciji stranih investitora se vode recimo infrastrukturni ulaganja, gde su zapravo to krediti. I onda imamo da izaći ćemo sa uskoro za jedno mjesec dana sa analizom koliko jedan put košta, autoput koliko košta, a koliko oni kradu na tom autoputu. Prema tome, to sve neko mora da vrati. A ko će to da vrati? Pa građani Srbije. Pa kako će da vrati kad nema privrednog razvoja? Kako će da vrati kad je 70, sigurno sada 5% ljudi ugroženo, ne može da sastavlja platu sa platom jer je inflacija se otrgla kontroli? To su ključna pitanja. A pitanja koje su oni postavili, da će sada 300.000 ljudi da ode zato što mi ne uvodimo sankcije i ostati bez posla, zato što će ostati strane kompanije jer mi ne uvodimo sankcije Rusiji. A zašto su došli ti stranci ovde? Zašto su došli? Pa stranci su došli ovde zato da zarađuju. Zato što je ovde cena energenata 3-4 puta niža nego u Nemačkoj ili bilo odakle dolaze. Zato što je ovde radna snaga, kako se vlada Republike Srbije i opšte vlast uzurpatora hvali po svetu i nama predstavlja velike probleme, kaže, mi imamo najjeftiniju radnu snagu, pa radimo projekat sa strancima, partnerima našim u projektu, on kaže, pa plata 300 evra. Koje bre plate 300 evra? Pošto da radimo projekat, pa mora minimalna plata da bude 1000 evra. I plus imaju subvenciju. Plus na to subvencije. Šta je subvencija? 147.000 evra po radniku. Pa. A ti si na
Ti si, koliko je to godina za da, ti si, minimalne plaće? To je biznis. A ovamo imaš u poljoprivredi, nemaš nikakve subvencije, vrlo problematično, Gulan je računao to, znači gde se onih 500, ne znam koliko, 20 miliona evra, gde je to otišlo, nešto, nije otišlo u poljoprivredu. Stopa razvoja poljoprivrede za posljednjih 35 godina je 0,45%. Prvo tome mi imamo nakaradnu ekonomsku politiku koja je posljedica političkog voluntarizma, totalitarizma. To treba srušiti, napraviti da na kapacitetima koja Srbija ima, znači na jednom hektaru, na jednom hektaru. Mi imamo proizvodnju 1000 evra, a na jednom hektaru Holandija ima 25.000 evra. Plus prerađivački sektor, to se penje na 60.000 evra. Po hektaru to nama treba. E, znate to da radite? Ovi veze nemaju. Znači, mi imamo jedne parazite koji oko sebe su okupili sa jedne strane ove EU fanatike, tržišne talibane, fundamentaliste Evropske unije, a sa druge strane patriote, salonsko-slavske patriote koji glume velike Srbe, u stvari se svi nalaze na budžetu. Mi moramo ljude, milion ljudi je na budžetu. Mi, nema šanse Srbija više to da izdržava. Ide jedan potpuni slom, da se to ne bi urušilo u nekoliko dana i došlo do krvavih revolucija, obračuna, jer su sve oko nas, okruženi smo NATO zemljama koje žele da dođe do finalizacije obračuna Srba na Srbe, onda mora razum da pobedi, da izađemo, i zato gostujem da bi ljudi ovo čuli, širite dalje, jednostavno nevolja, tsunami, socijalni stiže, financijski slom Srbije. A kako komentarišete ovu novu vladu Srbije koja je upravo izabrana, ponovo je Brnabić, tu je Vesić, tu je sad neka ministarka Negre koja nema veze sa energetikom, ali ona je dobila da vodi to ministarstvo i tako dalje, čeka ih donošenje budžeta. Da. Očekaj se, jel sam rekao da je to zimska vlada, jel? Zamisli to poniženje. Nemam komentara uopšte, to je gubljenje vremena. Interesantna mi je ta ministarka za rudarstvo. Znači, ona i njen muž. Znači, to su face tipičnih japijevaca koji su prošli škole za takozvanih ekonomskih ubica, o kojima John Perkinson pisao. Znači, ide jedan potpuni kolaps. I jedini način da se ova vlast promeni je ulica. Nema drugog načina. Sve ostalo je potkupljeno. On je to rekao da su sve njegovi. Prema tome, građani Srbije će morati da se organizuju i da potraže svoju slobodu na ulicama, da se sruši taj, u stotine hiljada ljudi treba da izađe, da se sruši taj režim, rešenje je postavljanje vlade narodnog spasa na godinu dana. Mi ćemo izaći sa programom, šta treba da se radi. Inflacija u Srbiji zvanično, Zavez za statistiku je objavio da je u septembru inflacija bila 1,56%. Znači 14% je. A 14% od početka godine. Da. E sad, od početka godine do kraja septembra je bila 14% zvanično. Sad, koliko je bilo, to je drugo pitanje, ali kao povećanje plata od januara tek biće minimalnih plata 14%, prosečnih 12,5%, a penzija 20%. I koliko je to već, koliko puta je već to pojedeno? Pojedeno je. Prvo, inflacija nije tačna. Rekao sam poput ovih spolja da se inflacija jednostavno lažno prikazuje. Da li ti ljudi idu u prodavnice? Da li idete na pijace? I svi koji ovo gledaju, oni znaju šta je istina. Inflacija je prešla 50% i ne može da se zaustavi. Ona ide dalje. I potpuno će slomiti ovaj sistem. Slomiće životni standard. Za vladavine uzurpatora 2012. do danas 500.000 ljudi u dobu od 28 do 35, 6 godina napustilo Srbiju. 420.000 ljudi je više umrlo nego što se rodilo i broj penzionera sa 1.750.000 je pao na 1.650.000. 100.000 penzionera, više od 100.000 penzionera je manje. Istovremeno, mi imamo jednu prezaduženu državu koja je, sam rekao, minimum 80 milijardi dolara moramo da vraćamo u raznim oblicima, ali mislim da ta cifra i na 90 milijardi. Prema tome, potpuno će, dobio je zadatak da uništi Srbiju i on to radi. Svi koji su ušli tamo
u parlament, svi koji su u koalicijama, oni učestvuju u zločinu, tako da to povećanje plata i penzija nema odakle da se izvrši, nema para za to, jer kako se vodi budžet? Budžet je u plusu, to je mahinacija kod budžeta, to je recimo kao kada duguješ nekom pa mu ne plaćaš i onda sačekaš kraj godine da mu platiš. I ti kažeš, evo, meni dolaze prihodi, ja odlično, pa evo, imam suficit, ne znam šta ću s parama, a onda sad idu dva meseca, novembar i decembar, koji dovede do potpunog sloma i prikazuju realno stanje i budžetski deficit će opet biti preko 2,5 milijarde evra. Ili prošle godine ono što je došlo do namjernog uništavanja EPS-a, to je model kako se radi, znači namjerno, umjesto da izvozimo sada struju, mi sada uvozimo struju, znači svi elementi su postavljeni veleizdaje, narod to trpi, da vidimo dok će da trpi, jer u jednom trenutku će reći mi više ovo ne možemo da plaćamo, da izdržimo i morat će da izađe na ulice. Evo, oko cena izabrao bih ulje i mleko. Imali smo situaciju sa uljem prošle godine da je skočilo do nekih 80%, ja bih rekao, u nekom periodu, i da posle toga su jednostavno kao da su mirovale cene ulja dok su ove druge divljale, i evo sad ovih dana je krenulo ponovo da skače cena ulja, valjda su u onom periodu napravili ekstra profit i unapred pripremili cene, tako da dugo nisu skakale, ali evo sad počele opet, ne znam, već preko 10%. S druge strane, cene mleka divljaju, znači one nestaju sad. Ja mislim oko 50% da su prema onome kako sam ja i kupovao, i to samo u poslednjih par meseci, yes, da su skočile oko 50%, a i ranije su pomalo, ali sad je to totalno su podivljale. Znači, na rafovima imamo neko poljsko i češko mleko, pa su određivali, ograničavali cene, pa vidim da nema više tog ograničenja, a i mleko vidimo na slikama po Austriji, po nekim evropskim zemljama, a kod nas neko poljsko, češko. Ko kontroliše tržište mleka, kako smo došli do ovoga i kad će to da stane? Ima, neki ekonomisti smatraju isto da kad se nešto, kad je nestašica, prvo je bila nestašica mleka, to znači da je ta roba u skladištu. I kad se povećaju cena, ona će da izađe iz skladišta. Da li je i ovo to slučaj da se veštački... Mi smo okupirana zemlja i služimo tom kapitalu za pranje novca i za pljačkanje građana Srbije. Dok se to ne promeni, sve ostalo, tržište je jako plitko, kupovna moć je jako mala i ona služi za bogaćenje tog 1% tih koji su tu došli, i to su sve mahinacije koje se rade kad se uzme otkupna cena koja se daje proizvođačima koji imaju krave. Broj krava sa 850.000 je pao na 170.000. Broj svinja je pao ispod 2 miliona. A mi možemo, prema ovoj analizi koju je Gulen radio, mi možemo da, ako uzmemo Dansku, recimo evo, 1868. godine Srbija je na 1000 stanovnika proizvodila 1300 svinja. Proizvodnja bila. A Amerika na 1000 stanovnika imala 800 svinja. Znači, u proizvodnji Srbija je bila, kneževa Srbija je bila jača od Amerike. Mi danas imamo, znači, da kapacitet koji bi mi mogli na broj stanovnika, gledajući Dansku, koja na 1000 stanovnika proizvodi 6000 svinja. Znači, mi bi mogli da proizvodimo 40 miliona. Potrošnja mesa je pala ispod 40 kg i tako dalje. Znači, nema proizvodnje zato što je kurs nerealan, prejak dinar ubija domaću proizvodnju. Kada pogledaš u budžetu, znači bilans budžeta kad se pogleda, onda se vidi, da, znači to je sad najnoviji podatak koji sam radio za ovaj protekli period, znači da PDV od uvoza puni 86,3% budžet. PDV od uvoza, a samo 13,7% je domaća proizvodnja. Kada taj podatak vidiš, znači ne trebaš ništa drugo da gledaš. Ti kažeš, ova zemlja je bankrotirala jer ona zavisi od uvoza.
Znači, ti ubijaš svoju domaću proizvodnju i to je ono što je početo od 5. oktobra, gde sam se ja s tom ekipom razišao odmah posle 3 meseca kad su rekli, a zašto bi mi proizvodili kad možemo da uvozimo? To je dovelo do tih 63,1 milijarda za 10 godina, odnosno od 5. oktobra od 2000. do danas je negde oko 120 milijardi otišlo iz Srbije. Mi smo opljačkani, mi smo siromašni zato što su vodili ekonomsku politiku koja je bila u interesu kako tajkuna, tako političkih ološa, tako i stranaca koji su tu došli i nametnuli da se to radi. I onda sad idemo pojedinačno. Znači, možemo 100 emisija, samo kukati na tome. Znači, staviš u rezerve, rezerve ne postoje. Znači, mi imamo za ovu godinu, imamo sasvim dovoljno pšenice, znači neće biti gladi ako se vodi normalna politika. Domaćinska. Imamo pšenice. Kukuruz jeste pao 40%, ali imamo ga dovoljno za sebe. Šta je problem? Pa što oni nas guraju u to otvoreni Balkan koji prevara. Otvoreni Balkan je prevara da bi Albanci, Makedonci i oni mogli da uzimaju iz Srbije šta god hoće, da bi na taj način preživali, jer Srbija je žitnica i mi njima za to služimo. Umesto da uzmemo i to što te viškove sačuvamo za januar, februar, mart, kada zagusti, kad budu cene mnogo, mnogo veće, mi u navodnom nekom otvorenom Balkanu dozvoljavamo da nas prave budalama i takva je naša politika od 1918. godine. Znači, od 1918. do 2022. godine mi imamo političke idiote na vlasti, nažalost. Zašto je to tako? Pa nisu nam krivi ni stranci, ni Hrvati, ni Albanci, ni Bošnjaci, niko nam nije kriv, krivi smo mi zašto takve idiote držimo. I onda je fantastično, stavi sve je vezano, znači sve je vezano za vlast i idu špekulacije. Povuci ulje, sad ja kažem pusti pod korupcija koja je na svakom koraku i tumačiti te njihove, pa svaki njihov ekonomski potez je u interesu određene grupacije, a ne u interesu proizvodnje ili u interesu potrošača. Evo, gledao sam isto neke, na nekim sajtovima su radili kao izračunavali koliko kilograma mesa se nekad moglo kupiti za prosečnu platu, a koliko sada, iako je kao nominalno veća plata i tako dalje, koliko litara ulja, pa koliko komada jaja i tako drugih stvari, računajući valjda sadašnju prosečnu platu. I sad, zvanično, sadašnja prosečna plata je preko 70.000 i u tim analizima kaže da mnogo manje možemo da kupimo. Ali da li je to još manje, jer zapravo prosečna plata nije tolika koliko se tvrdi. Kaže 654 evra, da, kad je euro 117, pa sada euro... Ali dinar. Čak i sa tim, da li uopšte pa, to... Isto što rade ovi na polju koje da smo prikazali, znači sve se naduvava. Osnovni cilj naduvavanja jeste da se može naduvavati BDP, da bi se moglo zaduživati, da se nastavi politika bečarske ekonomije, otimanja, pljačkanja i svega ovoga što se dešavalo. Prema tome, vidi kupovnu moć. Šta ti možeš za taj novac da kupiš? I ono, evo, znači, ti sa 2000 dinara, to je uđeš, izađeš, ne možeš da veruješ da li to sve stalo u jednu kesu. To će, nažalost, biti još gore. Jer nema štednje, nema javna potrošnja, razbacuje se na sve strane. Sad se deli deci po 5.000 dinara novca koga mi nemamo. Obećava se povećanje koga mi nemamo. To su sve politički trikovi jednog manipulatora i dobro da vidimo gde je kraj toga. Znači, kada sam govorio o Americi, pa bolje da su prekinuli 89. zaduženost kad je bila 1.000 milijardi porez, a 2.000 milijardi zaduženost. Nego ovo, kakva je sad katastrofa, to se isto odnosi na Srbiju. Znači na 90 milijardi, kako ćemo mi da vratimo tih 90 milijardi ako je nepokrenuta proizvodnja? Mi moramo da pokrenemo domaću proizvodnju i rješenja postoje. Mora da bude Narodna banka potpuno samostalna i pozicije kreditno-monetarne politike. Da se napravi razvojna banka Srbije koja će 51% recimo da bude u vlasništvu države Srbije, a
49% u vlasništvu građana i kompanije iz Srbije, koja će finansirati izvoz naš. Znači, tvrdimo da može da se poljoprivredna proizvodnja sa preradom digne na 200 milijardi za 5 godina. Jel to, znamo to da uradimo? Izvolite, jel znate vi, ne znate, sklonite se, dajte te ljude. Ko to zna da radi, da ih mi kontrolišemo? Ovo su timovi koji treba u uslovima potpunog kraha Srbije. Nekoliko hiljada ljudi nam treba da spasi se Srbija. Ne može jedan čovjek. Kaže, e, treba neko da lupi rukom o sto. Taj što lupi rukom o sto, taj je, toga već imamo. Nesposoba, nema pojma, radi za strance, radi protiv svog naroda. Znači, ne može jedna partija. To je onda ista priča. Moraju, znači, u nevolji mora ona seljačka moba, kakva je kod Srba vekovima bila, znači to će zadesiti Srbiju ako hoćemo da se spasimo. Ja duboko verujem da građani i dalje, u većini građana, ovo što gledamo po medijima, znači to je jedna ista ekipa ljudi koji autošovinista ili ovi patriota koji samo žvalave, lupetaju gluposti kako bi apatiju širili, apatiju da nema niko novi, da je to sve propalo, i oni to koriste za svoje lično bogaćenje i za ostanak na vlasti, kupovina svakog dana. Ako to ugasimo i to ne gledamo i međusobno se povežemo i počnemo da radimo za dobrobit sebe, naše porodice i Srbije, onda su stvari potpuno drugačije postavljene. Prema tome, ovde nema, došli smo do kraja i vrlo brzo ćemo imati rasplet. Da, ta gostovanja zaista nema pravih stručnjaka, ima tu priča o politici, o ekonomiji, energetici i drugim stvarima, to jedino predsednik može da priča. Ali oko ovih stvari koje se lažiraju, podaci oko, ne znam, prosečne plate, zarade, oko, ne znam, BDP-a i svega drugog, ko krivotvori te podatke? I da li je to krivično delo? Naravno. Ili će oni da kažu, pa ne, mi koristimo tu i tu metodologiju. Pa, vidi, to je ista priča svuda u svetu. Imaš sledeće, znači, uđeš u podatke. Republički zavod za statistiku, Narodna banka Srbije i recimo Ministarstvo finansija, bilten za javne rashode. Kad ukrštaš podatke te, njihovi podaci se razlikuju. Zamisli ti to. Znači, njihovi podaci se razlikuju. Kako sam 39 godina tržištu i svako jutro, znači onda u krvi ti je tržišno poslovanje, imaš svoje ljude koji su na tržištu. I on ti daje podatke šta se dešava na kvantašu. Ti podatak koji ti omogućava kolika ti je ta inflacija, da li roba se prodaje, ne prodaje se, i tako dalje, i tako dalje. Znači, svi ti podaci, kada dođe vlada narodnog spasa, mora u 7 dana da napravi presek stanja. I zato kad dolaze u tvoju gostovu emisiju, šta biste radili? Moraju ljudi da vide izlaz, da bi stali uz ekipu ljudi da kaže, sad nam treba masovnost da bi to ostvarili. Znači, šta treba da se uradi? Broj 1, da se napravi presek stanja u roku od 7 dana. Broj 2, znači broj 2 znači da formira se vlada tih stručnjaka koji će načinom svoje, kako se, radnim biografijama pokazati da su za tih godinu dana moraju da očiste se teren. Mora da se uhapsi, mora da se uhapsi 20 do 30 hiljada ljudi. Gledano u omeru sam radio prema 1980. državni udar u Turskoj, kad je bio koliko, 500 hiljada ljudi je procesuirano, a 250 hiljada je osuđeno. Ako je tačan podatak da ima 26 milijardera u Srbiji, u evrima i dolarima, i da ima 300, ne znam koliko, 50 milionera, evo ti prvi 34 milijardi koji su odmah tu. Znači, idemo zakon o poreklu kapitala, 80, i nema tu šta da mi raspravljamo, donese se zakon šta si imao 89. 90. šta imaš dalje, šta imaš danas, sve ostalo ti se konfiskuje jer si stekao na način špekulacijom, političkom manipulacijom i tako dalje. E, da li to neko predlaže? Da li to neko od ovih koji nastupaju? Pa ne, oni njima najvažnije, već znamo, da uđu u parlament i te iste priče. Dalje, znači, depoziti privrede, depoziti države idu u Razvojnu banku. Znači, nisu došle strane banke, što sam ja predlagao. Dolaze strane banke. Ok, koliko treba za osnivanje banke? 10 miliona evra. U redu. Donesu 10 miliona evra, počnu da kupe depozite, skupe 1 milijardu evra sa 10 miliona evra. Pa čekaj, a što im nisi rekao ovako? U redu.
Ovo mi je snimački kapital. Ako hoćete da skupite 500 miliona evra depozita, morate da donesete 500 miliona. E, onda bi video da li bi te banke došle. Na takav način. I oni izlače stalno novac i iskreno. Nama je potreba novac u funkciji privrednog razvoja. 13,3 milijarde evra građani drže po nenormalnim kamatama u tim bankama. Što ne ponudimo građanima da otkupe EPS, puteve. Mi ne znamo da radimo puteve. Mi možemo napravimo konzorcijum koji će da radi puteve. Hrana, vidimo kako ide cena hrane. Znači imamo projekat kako će se, znači, direktno od proizvodnje i to organske proizvodnje do toga da mi koristimo, prvo građani zbog zdravlja, našu organsku proizvodnju do izvoza. Ali izvoz da ne bude grosistima, nego da koristimo mrežu našu. 4000 restorana srpskih i prodavnica možemo otvoriti po svetu. I mi možemo, država može da kaže u redu, ništa, gde živiš u Torontu, evo ovako, za 400 kvadrata restoran i 400 kvadrata, i 400 kvadrata prodavnica. Koliko je to? 1 milion evra. Evo, mi dajemo 500.000 evra, ti daj 500.000 evra. Sa pravom 50% ovih mojih možda otkupiš posle godinu dve dana. I u te prodavnice guramo srpsku hranu koja onda imaju vrednost 2-3 puta mnogo veću. Ali ti nemaš s kime to da razgovaraš ovde, ljudi nikad u životu nisu radili na tržištima, nego samo jedna oligarhija menja drugu oligarhiju i ja mislim da je sada došlo do kraja, jer jednostavno gubimo teritorije, gubimo narod i na kraju će se ostvariti ono što naši vekovni neprijatelji hoće, a to je da nas svedu u beogradski pašaluk ili tačnije pod jednu suvu, osušenu šljivu. Još nešto oko zaposlenosti. Stalno se hvale ova vlast kako je povećana zaposlenost ili nekad kažu smanjena nezaposlenost. Ako pominju neke cifre, onda su to procenti, međutim ne govore nominalne brojke. Recimo, na primer, da je bilo 4 miliona zaposlenih, pa je sad 4,2, to bi bilo povećanje. Ili možda palo na 3,8. Ako je palo na 3,8, na primjer sa 4, a smanjena nezaposlenost, onda bi to ukazivalo na odliv ljudi. A mi znamo da postoji veliki odliv. Znači, da li je ta zaposlenost ili smanjenje nezaposlenosti zasluga, ne znam, metodologije, ekonomske politike koju vodimo, ili baš zato što vodimo očajnu ekonomsku politiku, ljudi beže iz zemlje. Pa evo, sve sam dao, znači, podatke sada. Znači, potpuna katastrofa. Kakav tigar, kakve gluposti. Znači, zaposlenost oni vode na 2.280.000, nezaposlenost 450.000. Ti si imao 500.000 ljudi za 10 godina koji su ti otišli. Drugo, način, metodologije vođenja, da li se prijavio, nije se prijavio. Znači, nama treba, da bi se spasili iz ove nesreće, nama treba 3,5 miliona ljudi zaposleno. Nama treba da, koji će imati najnižu platu 1000 evra pa na gore. Da bi se to ostvarilo, mora da pokrenemo privredu. Mi imamo 427.000 traktora. Zašto mi ne možemo danas napraviti fabriku traktora? Pa to nije više ono vreme komunizma, pa sada danas fabriku traktora možemo da napravimo za 60 dana. Kupimo opremu i imamo proizvodnju naše traktora, zaposlimo koliko treba. Ima čovek koji je razradio model kako bi se traktor zvao, kako bi sve čovek uradio. Treba 70 miliona. 70 miliona država uđe unutra ili pozove građane. Ja ću ući sa 35 miliona, a vi uđite i delimo, ali pravi se onda prava Beogradska berza, pošto sam od 89. osnivač Beogradske berze. Ovo nije berza, ovo je smešno. Ovo je jedan bezobrazluk kako su napravili i kako su uništili akcionarstvo. I odjedan puta, daj RTS i ove ostale otvori da počnu ljudi da vide kako njihov kapital može da se oplodi. A onda će ne samo naši građani, nego naši građani iz rasejanja doći doneti svoj kapital. A šta je najveći kapital tih građana? Prvo, njihovo znanje, njihovi kontakti, njihove veze. Znači, to je privredni razvoj, mora da vode ljudi koji to znaju da rade. Ne mogu oni koji nikad u životu nemaju nikakvu radnu biografiju. Ja sad igrao sam 51 godinu za sebe i dan danas šutiram basket. I sad ti meni kažeš, ajde sa Novakom Đokovićem da igraš tenis. Ali ja nikad u životu tenis nisam uzao tenis u ruke. Znači, mi imamo potpuno nekompetentne ljude. Ili ljude kao što ova ministarka. Tačno po faci ti vidiš da su to japijevci, foliranti koji dolaze samo s jednim ciljem. Znači, da
odrade ono što im je naredio veliki brat koji ispira i mozak. Nama je potrebna domaća pamet, domaći resursi, i ja sam tu optimista sa svi, znači svi što se tiče rudnog blaga, to se sve ugovori se svi prekidaju. Zatim sa NIS-om, hajde razosednemo sa Putinom, kaže čekaj čoveče, pa vi ste kupili NIS bre za 420 miliona evra, to u jednoj godini ste to zaradili. Vi imate, ja odlično poznajem rusku privredu, pa to je smešno za vas. Vratite nam NIS. Vratite nam, da imamo duvanska industrija kako je otišla. Da imamo šećerane kako su otišle. Znači, dajte napravite reviziju privatizacije, da imamo što se tu dešava. I, ali to mora da radi jedna ekipa. Tužilaštvo, pravosuđe i ostalo. Druga ekipa mora da pravi novac da zapošljava ljude. Ona nema vremena za to. Treća ekipa mora da radi duhovnu vertikalu svega toga. Znači, druga, ne možeš da snimaš bre, u državnom budžetu, ne možeš da snimaš firme o kriminalcima. Jeste gledali Kum? Prvi, drugi, treći deo. Šta ima više pričamo o kriminalcima? Nema mi šta da snimamo. Mi nemamo filma o kralju Bodinu, nemamo o despotu Stefanu Lazareviću, nemamo o Đurđu Brankoviću, nemamo o Živojinu Mišiću, nemamo o Milankoviću, nemamo o Svetom Savi. Ludilo. Znači, u tom jednom preobražaju počinje da kaže ljudi, pa znači ne, ima ljudi koji su pošteni, ima ljudi koji imaju rešenja. Pustite bre više tu praznu priču i pravimo politički sistem. Šta će nama političari? Šta oni rade? Ništa. Šta su oni? Paraziti. Šta će nama parlament? Pa kakav parlament kad imaš danas na aplikaciju, uzmeš aplikaciju i ti si u parlamentu. Ti si od jedan puta 10 miliona građana Srbije, onaj u Sidneju, onaj u Torontu, onaj u Barceloni, onaj u Kninu, u Srbin. On je deo tog, znači ne svi Srbi u jednoj državi, nego svi Srbi u jednoj zajednici. To je potpuno nova ideja. Srbi u jednoj zajednici i on onda osjeća da pripada tom srpskom nacionalnom korpusu. Plus balkanski narodi koji su potekli iz istog semena i kažu daj da prestanemo da se koljemo. Pa daj da kažu, mi treba sad Šiptare da proteramo u ne znam, da li si ti normalan? Pa čekaj, šta je sada ti ljudi koji tuži? Pa oni su... Oni predstavljaju deo naše sada istorije. Naravno treba one ekstremiste koji to rade pohapsiti, kazniti i zaštititi državu. Ali suština je postavljanje nacionalne strategije koju će građani da razumeju i da će naći svoje interese. Mi ovdje imamo samo političke oligarhije koje se menjaju, kradu i onda i namjerno se širi apatija. Mene uopšte politika ne interesuje. Sljedeća rečenica, jesi vidio molite koje su cene, pa kako te ne interesuje politika? Pa kako te ne interesuje politika na ceni benzina od 223 dinara i mi imamo ubedljivo najveću cenu benzina, a akcize i sve ovo ostalo. Mislim da je sada došlo do toga da mora da se prelomi. Da, kad ste pomenuli cenu benzina, baš sam proveravao na dan 24. ovog meseca oktobra. U Venecueli je litar supera 95 oktana, znači na benzinskoj pumpi, koštao 1,6 centi dolarskih. I to je manje od 1,9 dinara. Znači, za 94 dinara napunite 50 litara čitav rezervoar. To je interesantno. Ko zarađuje sad na libijskoj nafti? Libija je recimo 3 centa, Iran 5,3 centi, Alžir. Tek četvrto, peto mesto su malo veće, da kažem, Alžir i Angola, 33, 34 centa. Ali onda me se zapitam gde su naša nalazišta u Angoli, kojih je uzeo, nikad nismo saznali šta se desilo s njima. Pa kad su kupili NIS, prodali su i nalazišta. Ko je? Pa Rusi su kupili NIS. Šta se bilo? Pa, ne znam, da li, pa drugo, Rusi da li onda pripada i nama 30% ili koliko već još imamo? Pa jeste, ali vidi ko sedi u upravnom odboru i šta se tu dešava. Znači mora doći ozbiljna ekipa koja će sesti sa Rusima i napraviti stratešku priču. I reći, ako je slučaj ovoga NIS-a. Znači slučaj NIS-a, drugo oni da li trećina ili koliko vade u Srbiji jer imaju mnogo dublje mogućnosti da kopaju nego što su naši kupali. Generalno, ta privatizacija, posle 5. oktobra je bila bandinska i pljačkaška. Predlažemo reviziju privatizacije. Ima možda, ajde da kažemo... Tu bi jedna ekipa verovatno se isto bavila. Apsolutno, ma ima sve. Kada sam ja štitio te male akcionare, ima potpuno svi ugovori, postoje udruženja manjinskih akcionara, imaju ugovore sa procenama kapitala na dan privatizacije koje se nalaze u državi.
To smo sve poslali, to nalazi se u tim vladama od 2000-te do danas, ima se tačno po firmama. I po nekoj mojoj proceni sigurno 1% je firmi ok. Privatizovali su, dali su pare i te firme rade. Sve ostalo je bila prevara, pljačka i otimačina. Da, ali kad ste ovo pomenuli kao onaj primer da, da je Srbija mogla da uloži u, ne znam, fabriku traktora i da to može i sada, da li je to za sve one subvencije što je davala, da li je to mogla da uradi? Naravno. Evo, na primjer, upravo je, mislim, da li je iz Pančeva čovjek, uglavnom pravi, čovjek je napravio sam električni automobil i radi na tome, znači naučnik, ali ne samo da nema nikakvu pomoć države, nego ga država sputava jer Agencija za bezbednost saobraćaja neće da mu da dozvolu saobraćajnu za to vozilo. A s druge strane, u Hrvatskoj imamo da je čovjek Rimac isto to radio i oni su čak bili u međusobnom kontaktu. Isto je to uradio i napravio električno i sa Bugatijem, pa čovjek postao obogati se čovjek, sve su mu dozvolili, dali i napravio brend veliki, evropski, ne znam, svetski, sa Bugatijem se spojio. Dakle, mi ne damo nekome da se razvija, ne damo subvencije, ne damo, ne ulažemo u fabriku. Zašto? Zašto ne damo pare našim umovima da smisle, da se napravi, pa šta je, neka je i državna ili mešano vlasništvo, javno-privatno partnerstvo, čak i ovo stranci što dolaze, pa nije javno-privatno, nego im poklonimo pare. Umesto da uzmemo 20-30% koliko smo već uložili. Da li bi... Znači od 100 projekata izumitelja u Srbiji realizuje se 3 na jedvi trijade. U Japanu 97, u Americi 85 i tako dalje. Mi hoćemo Vladi narodnog spasa, recimo razgovarao sam sa Goranom Marjanovićem koji je genijalan jedan, i to da on napravi sada jednu ekipu od 50 ljudi koji će se upravo time baviti, da vidimo šta je od toga primenljivo. Onda država ima svoj institut. Koji, pazi, u institutima državnim trenutno ima 12.000 naučnih istraživača. 12.000 naučnih, kako istraživača iz humanističkih nauka, tako i iz prirodnih nauka. Sa 12.000 naučnih istraživača, to je armija. Ti ljudi moraju prvo biti dobro plaćeni. Dati im zadatak šta treba da urade i kontrolisati svaki mesec šta su uradili. I onda on dolazi, tako smo zamislili, znači on dolazi, pošto sam na tržištu stalo, znači onda dolazi i kaže, evo ovo je sada za, potrebno je napraviti prototip, taj prototip država kaže, ja sad ulažim neko ko je stručan, proceni i kaže, da, treba sada ući. To su vrlo mala sredstva, 20, 30, 50 hiljada evra za prototipove. A onda vidimo kako to ide ka serijskoj proizvodnji. I onda praviš svoje brendove koje tebi služe za tvoju proizvodnju, a onda to možeš da izvoziš, da onda to multiplikuješ multiplikuješ svoj profit. Isto to za IT stručnjake. Palata federacije, šta će ima onolika palata federacije? Isprazni bre sve te, uzmite, dovoljno je vlada i ovo, a u tu palatu federacije dajte besplatno IT stručnjacima, mladima, od 15 godina pa nadalje država sfinansira, izvolite, dođite, samo razmišljajte, postavljajte programe, šta je to što je potrebno, država će finansirati, upotreba će biti u domaćoj proizvodnji, a onda odatim će ići na svetsko tržište. E to je zadatak države, pošto je sve razrušeno. Znači, država mora sad da uspostavi red. Ne da ona, znači, država donose pravila igre. Znači, ja privatnik se zalažem da to država uradi. Zašto? Pa zato što je potpuni haos. Znači, država napravi kako treba da izgleda tržišna utakmica. I nadgleda tu utakmicu. Ali kada se država pojavljuje, javno preduzeće, državna kompanija, u učestvovanju u toj tržišnoj utakmici, ona mora da sledi ista ta uputstva, a ne da ona bude tu privilegovana. E to je razumevanje kako funkcioniše tržište. Sve ovo ostalo, kupi ovu čašu za 10 centi, šolju za 10 centi, preprodaje za 10 evra, to je pljačka koja se vrši u državi na političko-birokratskim osnovama i to totalitarnog sistema koje treba srušiti. Znači, genijalnih ljudi imamo. Ja imam prijatelje koji ima da se električni automobil
puni za bukvalno 15 minuta. Takvih rešenja ima. Znači, te ljude neko mora iz države da primi, iz instituta, da vidi koliko je to opravdano i da se sredstva primene. Jer najveće i najbrži naš razvoj može biti preko našeg znanja. A toga imamo u izobilju, samo što to bacamo pod noge ili te ljude jednostavno nemaju prilike da dođu do subvencija. Eto, daj Bože da će biti tako i da ćemo da će svi ti ljudi dobiti priliku koji su časni, pošteni, imaju znanje. Hvala vam na gostovanju. Nadam se da ćemo se uskoro gledati ponovo. Evo, za kraj, ako mogu, jednu rečenicu, znači, apatija, beznađe, ravnodušnost je deo specijalnog rata protiv građana Srbije i Srba. Otuda sve ovo je moguće, svi se nalazimo u utrobi Titanika koji tone. Videli smo šta se dešava na svetskim tržištima u velikim silama. Srbija ima drevnu istoriju, ima pametan narod, ima pojedince koji su razjedinjeni, ali koji treba da se udruže ne oko čoveka, nego oko ideje. I otuda gostujem i iznosim sve ove predlogi, ovde je samo početak svega toga. Znači, dajte da se pokrenemo i da napravimo na način, evo, mi pozivam, znači, ove, sve one ljude koji od izumitelja pa nadalje imaju rešenja, sve one koji imaju ekonomska rešenja, znači, na mobu. Nemoj da vam savjetujem. Ja kažem, izvini, čija je Srbija? Da vam dam savjet. Pa čekaj, nije to moja privatna kompanija. Ovo je Srbija naša, na mobu. Kada dolazim, a bio sam na stotine moba, kada dolazim na mobu, kod tebe, a ti betoniraš, ploču stavljaš, ja te pitam, Niša, šta je moj zadatak? Ti kažeš lopata i ona mešalica. Odnos takav treba da bude, šljunkas i cementa i vode, i ja to radim. Ja ne pitam šta radi onaj gore na ploči, ja ne pitam ko šaluje, ko sta... radim ono što je deo mog zadatka. E, to nama treba. Ta jednostavna srpska pamet. Šta treba da uradimo da spasimo Srbiju? Ne može jedan čovek, mora nekoliko hiljada ljudi udruženi oko jedne ideje. I otuda, to je naša obaveza prema našim precima i prema našim potomcima. Prema tome, rešenja postoje, trgnite se, javite se svi koji su zainteresovani, tsunami stiže. Hvala još jednom. Sa nama je bio ekonomista Branko Dragaš. Ja sam Nikša Bulatović, gledali ste emisiju Reč. Vidimo se.